Dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Ako progovorim na K1 televiziji. Moje ime je Goca Tržan, sa mnom u studiju uglavnom gospođe, i dobro, poneka gospođica i samo jedan gospodin. Ja vam izjavljujem danas veliko poštovanje, vi mora da imate ogromno strpljenje čim ste došli u ovoliko žensko društvo. Bravo. Sitno brojimo do početka nove 2024. godine. Danas ću vas naučiti svašta o tome zašto su novi početci važni i zašto je važan način u koji počinjemo novu godinu. E sada, da li ste se ikada našli u prostoriji ili ste se našli u kancelariji ili ste izašli s prijateljicom ili ste bili u bilo kojoj životnoj situaciji da ste izašli i osjećali ste se kao da vas je neko iscedio kao onaj limun za limunadu. Da vam se to desilo nekada? Jeste. Danas sam odlučila da pričamo na vašu inicijativu o jednoj vrlo važnoj temi, zove se energetski vampirizam. Mnogo vas je pisalo na moj Instagram i na moje socijalne mreže, na socijalne mreže K1 televizije i tražilo da pričamo o tome zašto, kako da prepoznamo energetske vampire i kako da se od njih zaštitimo. Energetski vampirizam najčešće je vezan za nedostatak sopstvenog sadržaja, često je vezan i za poremećaj narcisoidni ličnosti, o tome sam već pričala. Međutim, ajde da objedinimo tu priču danas i da naučite kako da ih prepoznate, kako da ih izbjegnete u širokom luku i naravno kako eventualno negde da se popravite. Jer popraviti se od energetskog vampirizma koji nas okružuje, hteli mi to ili ne, je također jedan vrlo važan aspekt života. U to ime danas tri fantastične dame sa mnom u emisiji. Moja prva gošća danas je Gala Isidora Ranđić, diplomirani psiholog, integrativni psihoterapeut. Izvoli, lepotice. Kako si lepa. Ajde nam kaži šta je to integrativni psihoterapeut. Ovde je bilo puno psihoterapeuta, psihologa, life coacheva. Šta je to? I baš bih hvala evo da ljudi, kada već radimo emisiju i učimo ih kako da se štite, kako da se leče, šta je integrativni psihoterapeut? Pa integrativni psihoterapeut je zapravo psihoterapeut koji objedinjuje više modela psihoterapeutskih. Integrativna psihoterapija objedinjuje relacioni model, transakcioni model, gestalt, transakcionu analizu, telesnu psihoterapiju i time iz više, da kažemo, modaliteta pomaže klijentima. Sve novim ja. Dobro, onda ćemo jednom da dođeš pa da nam svaku puno osobu rašališ. Pa da, da. Hvala ti puno, Gala, sedi dušo moja gde god želiš. Rekla sam vam da ću vam objasniti kako možete da se opravite i kako da se dopravite i kako da popunite te rupe koje vam isisaju energetski vampiri. Čuli ste za aure, Gordana je već bila u jednoj od prvih emisija ove sezone. Evo opet, zato što je jedan od načina da se opravimo i da popravimo svoje energetsko stanje, popravak aure. Gordana Sekulić iz Aura Neta, molim vas je veliki aplauz. Ona se bavi aurama, može da ih skenira, može da ih popravi. Dobar dan, čekajte da vas ljubim. Ja volim, vidite da sam ja od onih da, pa dve Gordane. Da. Da li se na auri vidi kada smo energetski isisani? I te kako se vidi. Kako se vidi u bojama, jel se u bojama vidi? Da, u bojama, veličini, obliku, intenzitetu i pojedinim energetskim centrima, pogotovo na solarnom pleksusu, jer tu je centar odakle se ta energija, tako je. Tako da je vrlo bitna zaštita i dok radimo tu energetsku analizu zapravo možemo da vidimo kako sami da se popravimo. Ja, kako izgledaju energetski vampiri? Ajde mi koje nas sisaju pa smo u problemu. Kako oni izgledaju? Mogu biti divni. Stvarno? Prikriveni, da uopšte niste svesni, zato se i kaže nesvesni energetski vampirizam. Ali naravno ima i svesnog, nažalost. A jeste nekada radili ono uporedno, pa sad kao stojim ja i pored mene stoji neko ko je taj kao... Da. Pa se tu dešava, vidi se... Pazite, to je interesantno, ali se dešavalo recimo da kad stavi klijent ruku na senzor, da ga neko pozove telefonom. Dobro. Muž, žena, svekrva, nemam pojma. I kaže, joj, izvinite, ne, rekao, neka je ruka na senzoru i onda sam vidite kako energija padla dole, kako mu ništa nije dobro. Dobro, znači to se vidi. Pa naravno da se vidi, mi bismo o to mogli da vidimo da su nam čuva za to. Sedite, Gordana, da li ćemo baš puno o tome da pričamo, hvala vam najlepše. Također, jedan od aspekata
energetskih, jeste i energija prostora u kome se nalazimo, energija stvari koje nas okružuju. Da li ste ikad osjećali da vas neki kauč strašno nervira i da kad sednete na njega da vam on nekako, meni se to desilo, ja moram to da priznam, i bilo je ovako napolje, desilo mi se da me neki predmet nervira, obavezna stvar kažu da morate da izbacite iz kuhinje su nakrzani tanjiri, čaše, šoljice, sve što je okrzano, sve bacajte. To kažu što je okrzano. Jel tako je sam u pravu? Eto, vidiš. Nešto znam. Malo, ali naučit ću. E, ajde da pričamo i o tome. Doktorka Jelena Dejanovska, doktor umetnosti i feng shui praktičar. E, taj feng shui je važan. Jao, kako si lepa. Kako si putovala iz Novog Sada? Fino? Odlično. Odlično. E, kaži mi, je li ovo što sam rekla, stvarno postoji takođe način da osetimo da ako nas neki predmet ili neki prostor nervira, da tu postoji energetsko odlivanje, što bi rekli? Postoje senzibilni ljudi, pre svega, koji osjećaju što je teško dokazivo, kao i sam feng shui, znači sve što pripada nekoj oblasti metafizike, se teško dokazuje tim instrumentima koje mi trenutno imamo u nauci, ali postoji činjenica da smo mi to osetili. Ja tako. Tako da mislim da u tom slučaju nam ne treba neki poseban dokaz i uvek nam treba nešto što će nam pomoći. U to ime, Radomire, moramo da renoviramo, stan sve me nervira. Spremi pare. Hvala ti puno što si došla danas. Izvoli, sedi. E pa, devojke, danas je prava ženska emisija. Imala sam u nekoliko navrata samo muškarce. Mogu vam reći da su me iznenadili kako umeju da budu pričljivi. O, da. A vrlo su retki muškarci koji umeju lepo da pričaju i koji vole da pričaju, ali, ali zapravo, eto, danas samo žene. E sada, ajde da krenemo od vas. Kad smo već se gledamo, jel? Goco, aura kao takva, to je naša energetska slika, to je praktično odraz naše energije, svega onoga što apsorbujemo, što emitujemo, našeg mentalnog, emotivnog stanja. I ona može biti u raznim bojama. Prošli put kada ste bili, ne znam ko je bio od vas tu, merila me je Goca i ja sam žuta, što sam i rekla da jesam, 100%. I bilo je sve okej, imala sam jednu finu, debeljuškastu, žutu auru. Kažite nam, energetski vampirizam kao takav, da li on služi ljudima koji nas sisaju da stvarno poprave svoju energiju i da li se oni mogu tako popraviti ili je zapravo to samo modalitet njihovog bivstvovanja, odnosno oni tako osjećaju da su nešto važni, da postoje, da li oni stvarno sisaju energiju da bi se bolje osjećali? Pa upravo to. Šta je uopšte energetski vampirizam? Jeste to malo ovako teška reč, vampir, ali u suštini govori da se radi o isisavanju energije, naravno ne krvi, nekad se daleko bilo i to dogodi. Da. Zapravo energetski vampirizam, koliko god da nama to bude ovako sa strašno reći, najveći energetski vampiri su među nama, znači od najbližih. I to je nesvesno oduzimanje, odlive energije. Energija stalno fluktuira, tako da je vrlo bitno da ono što je neko malo pre rekao, osjećaj da li je nama dobro ili nije dobro. Taj koji je energetski vampir, on uglavnom nije svestan da to radi. Energija mora nekako da se uskladi, da se dovede u red, da se harmonizuje. Ako su između dve osobe postoji, znači taj odliv, ta jedna će svakako da osjeti da joj nije dobro. Ali u principu ova koja uzima energiju, ona će to raditi stalno. Šta je poenta priče? Jesu mala deca energetski vampiri, ja imam osjećaj da jesu. To što bi rekla moja majka, kad su mali sisaju mleko, kad porastu sisaju krv. E, što su veći, onda su veći energetski vampiri. Jel jeste to tačno? Da, da, da. Ali suština je tu raditi na vaspitanju, zapravo napraviti dobre odnose, onda se to prepoznaje. Da, da. Ali dobro, ljudi, ali čekajte da vas pitam nešto. Da li su ljudi koji vole da glume žrtve energetski vampiri ili su podložni za to da budu energetski vampirizovani? Oni su svakako energetski vampiri. Znači, to kad glume žrtvu, to je u stvari... Da, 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 i tekako. Pa pazite, toliko primjera ima. Mnogo puta se dogodi, recimo, ja zaista ne znam kad mi neko dođe na čitanje aure, kakav problem ima. Ali kroz taj neki razgovor onda ljudi kažu, otvore se, pa kažu da imaju problem u komunikaciji sa majkom, sa partnerom, sa kolegama i tako dalje. I ono što je zaista fascinantno, to su modeli ponašanja.
Znači, vi prepoznajete jedan određeni model ponašanja. Mm-hmm. Da neko, zašto sam malo pre rekla da je neko ko je energetski vampir, najčešće je neko iz vaše najbliže okoline. Pa ja sam imala taj primer. Mnogi ljudi su imali, svi mi oko sebe to imamo. Da se trudimo da zadovoljimo nečije zahteve, proktreve, da budemo ono što neko od nas očekuje, da se jednostavno izgubimo u tom moru očekivanja tuđih ljudi. Da li od roditelja, da li kasnije od vaspitača, da li od partnera, poslovnih, emotivnih, jednostavno se izgubim u tome. I taj tip ličnosti, malo pre, kad si rekla žuti, zapravo svaki tip ličnosti drugačije reaguje na tako nešto. Tako da za žute ja uopšte ne brinem, oni se vrlo lako... Ja se ne brinem, ja se ne osjećam isisano. Ja sam samo, kada sam u društvu takih ljudi, samo sam malo ljuta na to što sam dozvolila da mi budu blizu. Ljuta sam na sebe, da, najčešće, ali ne uspevaju baš puno da me poremete, da, moram to da priznam, osim kada baš dugo traje. Iako je to neko ko je iz kuće i ko pa to dugo radi. Pa svaki tip ličnosti drugačije će odreagovati upravo na taj energetski vampirizam. Da, recimo moj muž koji je ljubičast, on je mnogo osjetljiviji i on je zbog toga razvijeno ozbiljnu mizantropiju. Tako je. Moj muž je strašan mizantrop i strašno prezire ljude i mrzi da bude u okruženju velikih ljudi i izbegava, mislim, u okruženju ono, velikog broja ljudi. I u fazonu je on, ne podnosim više ljude. Čuva se od isisavanja energije. Ja imam valjda te nekako, punim se na neke druge načine, pa mi je malo lakše. Ajde sad da dođemo do psihologije, odnosno do toga kakav je to profil psihološke ličnosti ljudi koji su energetski vampiri. I kako da ih prepoznamo? Koje su to indikacije, ono što bi vi rekli red flags ili ti crvene zastavice, da smo okruženi ili da smo svakog dana u društvu energetskog vampira? Da, pa ima različitih tipova. Mislim, ne možemo da kažemo da to je jedan tip. Mhm. Kada pričamo o nekim patologijama, pomenula si malo pre narcise, da, to mogu biti ljudi koji imaju narcisoidnu strukturu, ali često mi ne primetimo ljude koji imaju histrioničnu strukturu. E, šta je to? Histrionična struktura su ljudi ili histrionični poremećaj ličnosti su ljudi koji su preteatralni, koji stalno traže da budu u centru pažnje. Mislim, histrio, znači sama reč ide, znači histerija. Mm-hmm. I negde je tu stalna nekako granica između toga da li će osoba da negde eksplodira u tom svom mm-hmm. teatralizmu ili će da bude u toj nekoj granici normale. Ali ta preterana potreba za pažnjom zapravo ne dozvoljava drugim ljudima da uopšte dođu do reči, da uopšte oni su samo tu posmatrači, to jest gledaoci te monodrame koju osoba izvodi. Mm-hmm. Onda imamo granične poremeće ličnosti također, ljude koji... Jo Bože, ja sam se prepoznala u ovom histrioničnom. Jel tim histrioničarima stalno dosadno, da te pitam? Pa nije njima stalno dosadno. A onda okej, onda li? Ne. Ne, pa zapravo oni stalno traže nekako da im bude zabavno. Da im bude, to su žene koje, na primjer, često imaju preterano flertovanje. Znači, flertuju čak i na mestima koja nisu prikladna za tako nešto. Dobro. Ili imaju potrebu da budu u centru pažnje također na mestima da to apsolutno nije... Jasno, nije prikladno. I na način koji nije prikladan. Tako je. Okej, dobro. Onda imamo, na primjer, te granične strukture ličnosti koje da imaju potpuni nekako, da kažemo, to prebacivanje, znači posmatraju svet crno-belo, ili si dobar ili si loš, nema između. Aha, nema spektar boja, nego ne, samo dve? Samo dve. Okay. Ali, ako ne pričamo o patologiji, postoje ljudi koji su, kao što malo pre rekli, koji su ili zaglavljeni u ulozi žrtve, ili su čak zaglavljeni i u nekakvoj ulozi spasioca. A spasilac je uvijek žrtva na kraju, mislim. To je ono ko želim da ti ja pomognem, da ti ja kažem. To izgleda kao dva kraja jednog štapa, ali na kraju tako je jedan štap, je li tako? Je, da, tako okay. je. To je ono, da ti ja kažem, ja znam najbolje da ti kažem, da ti Jasne. Ja objasnim. I ti tamo kreneš da podeliš neku svoju priču, ali da ti ja kažem iz svog iskustva kako je to. I suština zapravo kako da prepoznamo te emocionalne ili ti energetske vampire jeste u tome što ne postoji interakcija. Svaki razgovor je zapravo recipročna, da kažemo, znači jedna interakcija gde u normalnoj interakciji mi pričamo, razmenjujemo se, tako okay. je. Sa energetskim vampirima toga obično nema. Možemo da prepoznamo također ljudi koji su logoreični, koji neprestano pričaju. Samo pričaju. Vi nikako, ono, svi fazonu, da manu uhvatiš pauzu. Evo da ti kažem. Tako. Dobro.
Ali ono što je zapravo naš neki osjećaj i doživlje toga da smo mi tu samo da ćutimo, sedimo, posmatramo. I slušamo. I slušamo i tamo ne postoji zadovoljenje potrebe. Jer u normalnoj interakciji nama se luči neurotransmiter dopamin. To je osjećaj zadovoljstva. Mm-hmm. I mi se osjećamo dobro i mi se razmenjamo. Ja ti kažem nešto, ti meni onda uzvratiš pa, pa me pitaš neko pitanje. Obično, zainteresovana sam za ono što mi ti govoriš. Okay. Obično sa energetskim vampirima toga nema. Nego sam ja znači njih uopšte ne zanima o čemu mi pričamo i šta mi proživljavamo. Njima ta naša priča zapravo služi kao neki uvod u ono što će oni nama da istresu, jel? Tako to je to. Tako je. Tako da postoje, mislim, ne mora da odmah bude nešto što je patološko i ne mora da odmah bude nešto što je neki poremećaj ličnosti, ali prosto mogu da budu ljudi koji su duboko nezadovoljni svojim trenutnim životom, stanjem i tako dalje i onda su u toj ulozi žrtve jako dobro onako se usedeli i prosto ne vide ništa van toga i njihov problem je toliko veliki da čak i da hoćemo da im na neki način ukažemo na neku... Ne znaš ti, meni niko ne može da pomoći. Je. Je li to? Da. A? Dobro, nije ni čudo što su ljudi tražili da pričaju o ovome, kontam da ogroman broj ljudi ima ozbiljnih problema sa ovim. Kada pričamo o prostoru, ja kontam da Feng Shui i tvoja ta neka specijalizacija, odnosno ono čime se baviš, ne radi se samo o prostoru, je li tako? Tako, ne. Da li Feng Shui podrazumeva i to kako da očistimo ljude loše iz svog prostora? Odnosno ljude koji nas crpe. Da, ja sam umeđu vremenu, pošto sam gostovala u jednoj emisiji još na ovu temu, pa sam onda ja to shvatala nekako i kao zadatak, pošto volim da rešavam probleme, ali tako mi smo pričali, iznali smo interesantne jako aspekte konta ove teme. Pa sam ja umeđu vremenu počela da razvijam jedan novi model, koji sam već i testirala, imam neka iskustva. Samo nam reći, ili radi? Radi. To nam reći, posle da nam kažeš kako da se opravimo. Tako je, samo što je u cijeloj toj priči u stvari polazna tačka, ključ. Dobro. U stvari, jer mi ovdje uglavnom analiziramo energetske vampire i već kao da postoji neko osuđivanje, da kažemo, već s nekom predrasudom krećemo prema njima. Jasno. A ja sam pošla iz tačke uzroka i posledice, to su ti zakoni drevni, i razmišljala sam o tome, a šta je njihov uzrok? Zašto se oni tako ponašaju prema meni ili nekome? I šta oni u stvari traže? Šta hoće oni? Šta hoće oni? A oni hoće u stvari ono što njima negde na njihovom životnom putu nije dato. Mm-hmm. Ili je to neko iskustvo, uglavnom je to emocija. I pažnja, ljubav, tako nežnost. Je. Jel' tako? Tako je. Pažnja, ljubav. Mislim, ima različitih oblika. Dobro. Koliko sam ja uspjela da istražim, dobro, možda bi neko stručniji mogao još tu da dopuni, naravno. Ali o čemu se sad tu radi? Znači, pokušala sam da iskombinujem i Feng Shui, kao, jer, izvinjam se, samo malo preskačem s teme na temu. Poenta u čitavoj ovoj moje priči je da mi ne prestanemo da dajemo. Jer mi kao ljudska bića, u stvari i treba da dajemo, trebamo da imamo taj tok energetski. Kada gledamo kroz Feng Shui, znači ja gledam kako vaš energetski tok lični i u prostoru da otvorim, a ne da ga zatvorim. Naravno. Znači, tako da sam krenula u suprotnom pravcu da rešavam, a to je da vidimo šta njima treba i kako mi to njima da damo, a da pritom mi ostanemo okej. Da ne budemo iscrpljeni. Eto, to je moje. Pa tu su teme lične granice. Gocu, ovo je zapravo pravilan princip, je li tako? Tako je, mislim, tako je. Ja nisam isto u fazonu da mi sad ovdje osuđujemo energetski vampira, ali također ne mislim ni da treba da im se dam tek tako i da, da pustim da to prosto vršlja. Jeste, od poenta je prepoznat. Da. Kako prepoznati, da li možemo, šta mislite, da li možemo energetske vampire, po znacima navoda, da promenimo, da mi njih malo opravimo? Teško. Teško, jer zapravo ne možemo mi da ih, mi ne možemo nikoga menjati. Ne mislim da to da im pomognemo.
Pa samo ako on hoće i ako mi shvatimo i ako on shvati, mora da postoji interakcija. Mm-hmm. Znači ako shvati da on zaista mene vampiriše, a ja kažem da je to tako, onda možemo doći do nekog sporazuma. Ali to je toliko prikriveno i to je toliko, evo ja bih najviše... Ajde, koji su to osjećaji? Evo sve tri razmišljate o tome. Da. Koji su to osjećaji koji najbolje zapravo, ti imaš klijente, ti imaš klijente, vi imate klijente, kontam da svako od vas dobija različite ono... Osjećaj čak može da bude na fizičkom nivou, znojenje ljudi, umor, nesanica, čak i tahikardije. I to je nešto što može da potraje duže vremena da čovjek uopšte nije svestan da zapravo nije bolestan, nego da jednostavno mu je iscrpljena energija. Ali da nije svestan da se nalazi u takvom jednom prostoru ili prostoru, čak i prostor, ili u okruženju, okruženju gde su ljudi koji ga iscrpljuju. Evo vam jedan primjer gde uopšte nećete shvatiti da se radi o energetskom vampirizmu. Imate recimo, ja sam je nazvala energetski vampiri ćutolozi. A to pozove je pasivna agresija, okej. Okay. Pazite, pozove vas neko telefonom i kaže zdravo i ćuti s one strane. Jel prepoznajete? I onda vi šta ćete, nađete se u situaciji da vi ispričate i on izvuče iz vas sve. I šta ste kuvali za ručak i gde vam je suprug i sve živo kaže. Ima tako, tako to je tačno. I uzmem energiju i kad završite razgovor, vi ništa ne znate o toj osobi, ona se možda je tražila da pozemi papriku ili šta god, ali je iscrpila iz vas energiju. Vi tako energetski necelovite, idete dalje i onda ste prosto mamac za druge energetske vampire. Imate e, one... tako znači, kad nam je aura ranjena, mi privlačimo tako i dalje ljude. To se osjeća kao što Ajkula osjeti krv u moru. Baš to. Baš stvarno. Tako je. I to je nešto, pazite, to se na energetskom nivou vidi, mi to možemo vidjeti na ekranu, to se trenutno menja, dovoljno je da samo mi sami prepoznamo da nam nije dobro. I ono što sam i prošli put rekla, jednom na dnevnom nivou se pitajte, se meni sviđa kako se ja sad osjećam. Ako se ne osjećam dobro, znači nešto je, i nije bitno šta je, uradi nešto da ti bude dobro. Da, i naravno nemoj da kriviš stalno nekog drugog, sebe zaštiti. Apsolutno. Gala, ti imaš klijente koji dolaze sa različitim problemima. Koji su to problemi kada ti kažu imam takav osjećaj, osjećam se tako da znaš da je energetski vampirizam u pitanju? Pa može da bude ovo što smo upravo pomenuli, da je neka zaglavljenost u ulozi žrtve, da obično je to jao, ne mogu da prestanem da radim, znači to je radim od jutra do mraka i mi onda ponudimo neka rješenja, pa dobro, ili pitamo kako bi mogli da nekako optimizujemo to vreme, da preraspodelimo neke aktivnosti. I onda ću ne, i onda ne, ne mogu nikako da se izbavim iz toga, znači toliko sam radila, sinoć sam izašla u 10, pa sam ne znam šta. I onda obično tu bude nekako da osoba beži u taj radoholizam, na primjer, bude iscrpljena, ali iscrpljuje i onog sagovornika, jer svaki nekako, svako rješenje koje ponudimo, osoba zapravo odbija, jer nije spremna da se sa tim suoči uopšte. I negde duboko zaglavljena u toj zoni komfora, koja apsolutno je sve samo ne zona komfora, već ozbiljna zona limita. Ali je osoba, to je sigurno mesto, nije sigurno mesto, ali za nju je nešto što je poznato. Da, to su mi rekli mnogi tvoje kolege, da ljudi izbjegavaju promjene zato što čak i kad im je loše, vole osjećaj poznatosti, odnosno toga da su se sa nečim saživeli, a nemaju... Gledala sam skoro jedan film, zove se Bračni lek, ne, Bračni začin, tako je, gde dolazi par, jedan stari kod psihoterapeuta i on im kaže, razmišljajte o ovome kao o lomljenju nosa. Kaže, ne postoji drugi način, ne možete polako da lomite nos. Nos morate da lomite ovako i to mora da krvari i da boli. Ako hoćemo da ga ponovo sastavimo i da ga sredimo. Znači, to je suština. Moramo da slomimo nekad i nos svoj. Na način kažemo, čekaj, šta radim ja bre? Gde sam ja ovo? Zašto ja ovo prihvatam i zašto sam u ovom... najčešće ljudi se sažive sa tim energetskim vampirizmom, čak počne da uživaju u tome nekako na neki perverzan, čudan način. Valjda smo mi ljudi nekad vrlo komplikovana bića. Zašto ljudi uživaju u tome da ih neko iscrpljuje i sisa? Pa znaš, nekako imam utisak da ljudi čak nisu, znaš, mi ljudi koji nekako, kažem, radimo na neki način na sebi, onda vršimo neku vrstu introspekcije, pitamo sebe kako se osjećam, koje je moje okruženje, šta se nalazi oko mene i onda razmišljamo da nam to odgovara ili ne, ali mnogi ljudi zaista nisu svesni
ni procesa kojim se događaju, ni onoga što osjećaju, ni mnogi klijenti čak ne umeju da verbalizuju uopšte šta osjećaju. Znači, mi imamo, to se zove psihosomatski trakt i to Goca isto može da kaže više o tome, ali negde dođu klijenti i kažu pa ja imam tako stalno osjećaj nekog bola u stomaku ili bola u grudima. Siranje u vratu. Tako je. I onda zapravo negde mi krenemo kroz tu priču i shvatimo, na primjer, da je osoba potpuno zaglavljena u nekakvim obrascima ponašanja koji su potpuno za nju nekonstruktivni, vrlo čak onako loši i toksični, ili u toksičnim odnosima sa partnerom koji je ili pasivno agresivan ili agresivan i koja nekako ima problem sa suočavanjem sa samim problemom. I onda je tu negde... To je duboki rad, mislim, psihoterapija zato traje mnogo dugo i da. Ne može da se reši kroz jednu, dve seanse. Kada pričamo o energijama, Jelena, energijski vampirizam može da bude i prostor, mislim, nešto što ne se iscrpljuje može biti svakako i prostor u kome živimo. Ti kažeš da si počela da ti neku novu metodu i neki novi način pristupa razvijaš. Hajde kaži nam na šta tačno misliš, kako je to počelo, šta si počela da razvijaš? Pa počela sam i, kažem, promenila sam smer kretanja u razmišljanju. Znači, ne idem sad da tražim u tom pravcu zašto. Dobro. Toliko zašto je neko takav, nego način kako je postao, zašto je postao, ajde da kažemo kako je postao i šta je to što toj osobi fali. Ali istovremeno posmatram, mislim na te energetske vampire, ali ne zanemarujem ni osobu koja je u ulozi domaćina. Jasno, zato što je to takođe jedna vrsta. Ono... Tako je, moram posmatrati jednu i drugu osobu. I ovako... za one ljude koji su iscrpljeni zbog nekoga kojim se zakačuje tako sisa energiju, za njih je svaka preporuka da rade na jačanju svoje energije. Jer što se tu dešava? Domaćin, da ga tako nazovemo, uvek ima višu frekvenciju, što sigurno aura može da pokaže, a onaj koji prilazi da bi dobio energiju... Tako zvani parazit. Ali smem tako da kažem? Pa jeste to energetski parazit, to je da, to. Mislim, ne znači da je, kad pričamo o energiji, ne to pričamo... To su ti termini. Da, to mogu biti vrlo uspešni ljudi, finansijski obezbeđeni, sa karijerama brutalnim, ali da su i dalje energetski paraziti. Mislim, pa vampirizam jeste sisanje krvi, o čemu pričam. Da. Je, ovde se sisa čista energija i sad, znači, mi imamo tu razliku u frekvenciji, u vibraciji, jer tako, zato oni prilaze. Ako ovde zaključamo vrata i kažemo ne više, oni će otići na drugu adresu. Zašto? Zato što oni konstantno traže nešto. E sad, ako ja smatram, pošto sam dugo razmišljala, da ako neko dođe i nazovemo ga energetskim vampirom u moj život, da ja u stvari mogu drugačije to da gledam, to da ja upravo imam izuzetnu priliku da nekoga iscelim time što ću duboko prepoznati. Znači, na površini to može da se dijagnostikuje kao neka vrsta bolesti ili ne znam kako. Ali ako pogledam duhovnu stranu te osobe, ako stvarno pogledam u dušu te osobe, i spoznam šta je to što mu fali, i ako sam dovoljno jaka, ne dam da me, jel tako, spusti u moje vibraci, postoji velika šansa da ta osoba krene gore i da mi onda u stvari imamo onaj drugi deo našeg odnosa koji je jako lep. Koji je kvalitetan. Tako je. Znači, mislite li je to moguće? Moguće je zapravo, znači, nekome se posvetiti toliko da mu pomogneš da izađe iz te, ja bih to rekla, crne rupe, mislim, energetske. Da. Mi dajemo koliko vidimo, koliko možemo. Ali koja je granica za davanje? E sad, i to se postavlja pitanje, mislim, ja sam uvek za to da ljudima treba pomoć. Apsolutno, mislim da to nije stvar humanosti, nego je to stvar obaveze svakoga od nas. Ali ima ljudi koji... nikad mu nije dovoljno pomoći, kako da vam kažem. Mislim, kada je dosta? Znači, granica je prvo ja. Ne zato što sam sebična, nego da bih uopšte mogla nekome da pomognem, prvo moram da održavam svoj nivo. I to je okej, to niko ne sme da osudi, jer s druge strane i oni to isto rade. Jasno. Znači, to je njima razumljiv jezik. Kada njima kažete, sada ja, danas ja hoću to i to da radim, hoću hobi neki, nešto, idem s prijateljem, oni će to jako dobro da razume, jer je to njihov jezik. Oni to neće odbiti. A to su sati ili vreme kada mi možda njih malo odlažemo ili, što je mnogo bitnije, punimo svoje baterije. I što više jačamo, mi kroz tu kreativnu empatiju zračimo i imamo više energije, pa možemo i da im damo.
da im pomognemo. Jasno. Aj kad pričamo o prostoru lepo, kada pričamo o prostoru u kome živimo, da li je moguće stvarno da te neka stvar... Ja sam shvatila da recimo u nekom prostoru u kome sam živela sa nekim i počela sam neke stvari prosto kada ugledam, asociraju me na neku situaciju životnu koja mi se nije dopadala, na neku scenu koja je takođe bila vrlo ružna u mom životu. Da li stvari koje čuvamo, a imamo takve asocijacije kada ih pogledamo u svojom stanu, da li ih treba odstraniti iz svog životnog prostora? Ja kada, slično pitanje kada dobijem, kada me tako pitaju u praksi, ja najčešće uzimam primer fotografija pokojnika, koje su, mi smo te ljude voleli i volećemo ih i volimo ih i sada, to nije ništa sporno, ali ako smo okruženi na zidovima sa tim fotografijem, onda mi stalno okidemo neku emociju, nedostaje mi i tako dalje, i sebe, ne svi, ali neki to rade. I u tom slučaju predlog, moj predlog je da se odabere jedan jako lep album. Sve stvari trebaju da imaju svoje mesto. Jasno. I odvojimo kada se uželimo, kad hoćemo da pogledamo sve te fotografije, to je taj dan, odvojimo vreme, pogledamo, a umeđu vremenu na zidove stavljamo nešto što nas inspiriše, što nas pokreće i što prati naš život koji živimo zapravo. Da ne bismo živeli u prošlosti. Jasno. Zaglavljeni u prošlosti. Da. Ono što je energija, često pričam o ovoj emisiji o energijama i verovatno su mnogi ufazano, vidi ove, ono, metafizika, ludilo, pa mislim, sve je metafizika. Sve je energija, sve je energija. Ako zaspite pa sanjate i to je na neki način metafizika, mislim, vi ste deo toga, samo je pitanje da li verujete ili ne verujete, ali tako. Kada pričamo o energiji i o tome kako možemo da se zaštitimo, da, ja jesam u ovo što Jelena kaže, daj pomozi, podigni sebe toliko da si da ništa ne... Mislim, ja to radim često, zbilja. I osjećam kada me neka prijateljica ili prijatelj pozove da mu treba to nešto da ga, što kažu, da ga bocnem i da krene napred. I nikad mi nije žao da potrošim energiju na takve ljude. Žao mi je da potrošim energiju na ljude koji stalno traže i nikad im nije dosta. Znači da njima prosto nema pomoći. Mislim, da on samo želi kao narkoman ono heroin. Mislim, to je to. Ali kad pričamo o tome kako da se zaštitimo, a mislim da je važno ipak da se zaštitimo, koji je to način da zaštitimo svoju auru? Ima puno načina. Obično kad tako kažemo čime se zaštititi, već mislimo da su to neka španska sela, treba ići negde. To, kako se zove oni medaljoni, talismani. Sve to stoji. Naravno, malo pre kad je Jelena pričala o prostoru, prostor pamti. Čovek ostavlja svoj energetski otisak svuda. Ne samo čovek na čoveka, nego na prostor. Mnogo puta ste, vratit ću se na odgovor na to pitanje, mnogo puta smo imali prilike da nam neko ponudi da nešto obučemo, mi ne bismo jer je to njegovo. Da li je to ostalo od nekog preminulog, da li je to neko ko, ili vam neko traži, još što ti je lepo to daj, jel hoćeš da mi daš jedno, drugo, treće, to treba prepoznati, prvo prepoznati, a drugo, kako se zaštititi, pa upravo onako kako sami osjećate, apropo one priče malo pre onog tihog vampira, pa ćutiš i ti sa druge strane i pustiš da vidiš šta će biti. Ja sam imala prilike danas to da, ali sam prepoznala šta je. Ćutim, ali mi nije bilo neprijatno da ćutim. Obično ti bude neprijatno. Meni bude nekom, neprijatno. Pa upravo to. Vama bude znači, neprijatno. Znači, prepoznaj to. Drugo, agresivni vampiri koji najčešće mogu, nažalost, mogu da budu roditelji, partneri, deca. Pazite, ja evo sada pričam iz ličnog iskustva, ja sam dva puta ponavljala istu lekciju po 20 godina. A mislite sa suprugom? Mislim sa majkom, pa posle sa suprugom. Pa kada je to počelo da mi se događa sa sinom, sam rekla, Gordana, alo, pa ćeš opet stajati na grabu. E, da li, okej, odlično. Znači, ako mi ponavljamo taj pattern, nemoj Gala i ti razmišljaj o tome, da li smo mi korem problema zapravo? Često čujem to od žena, aj, brate, ne mogu više ove ludake, na mene se lepe. Da li smo mi zapravo lepak koji takve ljude privlači? Ali zašto smo? Zato što ti je to neko drag. Kako ću ja, recimo, ako sam ja stalno u svojoj majici bila neko ko nije dobar, svi su dobri, samo ja nisam, šta god da uradim nije to dobro, pa sam pokušavala da je promenim, pa zašto majka ovako, pa zašto onako, pa sam doživljavala nervne slomove što ne mogu da je promenim,
Pa se dogodilo, znači slučajno se dogodilo da se posle nekakve takve situacije, jer je očekivala da ću doći, neka je laka zemlja, mislim 15 godina je već nema, dubokoj starosti otišla, ali ja sam bila žrtva, ona je bila ta koja je mene istrpljivala sve vreme jer nije imala od koga. Znači ja sam bila ta i ja sam na to pristajala zato što je volim. Ona je to radila zato što me voli. Kako se zaštititi od toga da oduzmete to nekome koga volite? I da li je zapravo ispravno to uraditi, yes. Jer možda će i ta osoba nekako da nauči neku lekciju. Ne, pazite, evo šta je mene osvestilo. Posle neke situacije koja se dogodila, namestila se tako da sam ja otišla, da je ona krenula, vidjet ćeš ti jednog dana, samo ćeš me naći mrtvo, vidjet ćeš kako je ovo, kako je ono. A, to je znači, emotivna to su, ucena, evo, ono visoko ona to ima, naravno. Ja sam rekao, pa što majko tako, pa je bilo i svađe i svega. I jednom se iz te takve situacije drastične, strašne, izađem iz njenog stana, vrati se posle 15 minuta, ona pije kafu sa komšnicom. Da li vi mislite da se ona okrenula, jer tako ima slučajeva? Da li se ona je bila mrtva ljuta, ne razgovara. Sljedeći put kad sam došla, to se više nije pominjalo, znači to mi radiš, kako sam se zaštitila. Ja sam i dalje bila ta ćerka koja je namirivala sve što je trebalo, ali sam znala više puta, bez griže savesti, kad dođem i kad ona tako krene, da izađem napolje i kažem doviđenja. Tu je telefon, tu su komšinice, ima lekove, sve to ima, sljedeći put kad dođem kao da se ništa nije desilo. Shvatila sam zapravo da ja ne mogu da menjam nju, to što sam pokušavala čitav život. Dotle dolazi. Mogu samo da promenim svoj stav. Kad sam svoj stav promenila prema njoj, sve je bilo drugačije za mene. Ona i dalje vampirisala gde je mogla. Nju nikad nisam promenila za njenog života. Pa sam isto to pokušavala. Ja sam mislila da sam tako fino ja naučila tu lekciju, pa bravo ja, kako ja to sve znam, pa ću to prepoznati. Zato vam kažem, malo pre vampiri su među nama, aj sad ta reč malo jeste robusna, ali ti... Pa nije, nego zvuči kao film, jel jeste vampiri su među nama? Pa zar nije vampirizam da sam ja doživljavala takve traume zbog toga što tako da mi kaže, pa pogledaj šta sam sve uradila za nju. Do mene je bilo, nije bilo, sve je do nas. Pa sam isto to nastavila sa suprugom pokojnim, koji je to bio alkoholičar, koji je naravno i zbog tog alkohola i preminuo pre 7 godina. Pokušavala sam njega da promenim. Pa kad sam se osvestila i shvatila da ja ne mogu da menjam njega nego sebe, jer on tako hoće, a može i da neće. Jel' tako? Bravo, tako je, da, da. I kad sam promenila... On tako hoće. Hoće. A to mi je često te bolesti zavisnosti nazivaju bolestima, ok, ali je problem u tome što oni to tako hoće. Kad sam davno pričala jednom šamanu, pričala svoju životnu situaciju, pa sam se to tako zaplakala, pa je meni bilo teško, pa on me sluša i ništa, ja učuta, on niko ništa ne priča. Rekao, sad će mi dati neki savjet, nešto, mislimo... Jel vam rekao, život je reka? Ne, znate šta mi je rekao? Kaže, pa ti si tako htela. Ju, pa ja se naljutim, mislim, ko je luda tako nešto hoće. Ali mi je rekao jednu pametnu rečenicu i za toga sad ja pričam ljudima. Da. Mogla si i da nećeš. Tako je. Tako je, to je esencija. Mogla sam da neću, ali sam 20 godina hoću. Koco, ali ljudi idu godinama na psihoterapiju da nauče tu jednu rečenicu koju im sigurno stalno... Ovo je bilo razbijanje nosa, ono što si rekla. Ovo je bilo razbijanje nosa jedan put, pa drugi put, pa sam krenula i treći put. Znači, često operisali nos. Pa kako? Da mi je tako lep. Da, lep vam je nos. Gala, koji je to? Zašto ponavljamo stalno iste obrasce? Šta je to što, ako mene neko iscrpljuje, ako se ne osjećam dobro pored njega, zašto? I kako učiniti ovo što je Goca? Kako sebi reći, čekaj, stani. Što kažete vi? Moje majci je dobro, na suvom je, ima da jede, ima koga da pozove, tu su je komšije, jer ja ne mogu, moram da radim, moram da zaradim, imam i svoju porodicu. Kako savjetuješ ljudima bez griže savesti da energijskog vampira, ako je neko ko vam je jako blizak, ako je roditelj, ako je dete, ako je suprug, kako da se zaštiti? Znaš šta kažem, da je uspešnu terapiju možemo prepoznati po tome ako smo uspostavili, ako smo naučili da uspostavimo granice s drugim ljudima. Aha, dobro, znači granice su bitne. Tako je, zato što granice zapravo predstavljaju jedan naš lični prostor u kome se mi osjećamo sigurno i jedan odvajajući prostor sa drugim ljudima. Okej. I one mogu biti fizičke, psihološke,
Znači, psihološka terapija. Znači, u redu je da se udaljimo od nekoga kad nam... Apsolutno. Okej. Okay. To je, mislim, to zvuči jednostavno, ali to je zaista proces. I nama su nekada potrebne godine da dođemo od toga da se osoba osjeća samopouzdano da zaista postavi granice prema drugim ljudima. Da. Jer je to najčešće sa roditeljima, tu su nam najpropustljivije granice. Zato što od malena... Da, sa decom. Da. Tako je. Također. Mi pre svega učimo po modelu. Kako nas roditelji modeluju, tako što nam... Prvo daju neki vrednosni sistem, onda nam daju neke ponašanja koja su zadovoljavajuća za njih i koja nisu. Jasno. I mi se tako oblikujemo, modelujemo kroz život i onda dođete u neke godine i shvatite da nešto nije okej sa vama, da ponavljate neke paterne, da vas neko crpi i da vidite iste paterne ponavljate i u odnosima s drugim ljudima. I zato je prvi zadatak postavljanje granice sa roditeljima i sa, da kažemo, sa braćom, sestrom, znači sa ljudima koji su nam u najbližem okruženju, jer je tu je nekako treba bude fokus, da kad nas, ne znam, majka te pozove i krene i priča i sad ti je voliš, naravno, želiš da je saslušaš, ali s druge strane je važno zaštitiš sebe. Ono što je malo prije Jelena rekla, to je da pravilo maske u avionu. Prvo moramo pomognemo sebi da bismo bili bravo, tako je. Sposobni da bilo kome drugom pomognemo. Tako. E tako, moramo se zaštitimo. Tako je. Moramo da se zaštitimo time što kažemo dobro mama, u redu je, izvini trenutno žurim, nemam vremena sada više da pričam, ajde se čujemo kasnije ili u nekom zadatom terminu. I nekako je super, na primjer, kada odredimo taj termin za te razgovore koji znamo da će da traju. Mm-hmm. Pozovi me sutra u 10. Dobro, i ti se psihofizički se spremiš. Ne samo to, nego što ono što je ona nameravala u tom trenutku da taj tovar svali na nas, ona će do sutra da se isfiltrira i da sutra to sažme. I da nekako taj koncept koji je htjela da nam izgleda... Da, ali šta ako do sutra doda još jedan čak, šta ćemo onda, bohte mazo? Što često bude. Da, često se desi. Da, ali znači granice je nešto... Kako prekinuti tu vrstu konverzacije? Šta reći roditelju, bratu, sestri, detetu kada tako krene da te crpi energetski? Kako da staviš granicu? Evo kako? U ovom slučaju baš sam htjela da nekako iskoristim taj vaš primjer koji ste podelili. A to je da, dobro majko, čujemo se sutra, ćao. Da, znači, da. To je sada jedna vrlo osjećna granica, ali nema pravdanja, nema ulaženja u to, jao majko, a zašto ja sam tebi, ja sam tako to uradila i ovo sam uradila, jer onda... I krećeš u dubiozu, tako, jeste, ja sam tebe pravda. Rodila, ja sam tako, tebe odgajala. Ja sam dužna da ti uništim život. Yes. Jasno, da. Ja sam te rodila, ja ću ti ubiti. Tako, čuvena balkanska majka. Da, dobro. Tako je, mi mnogo u našem narodu zapravo imamo tih rečenica koje su jako pogubne. Aha. I koje samo kad malo obratimo pažnju na to šta govorimo i šta se nama izgovaralo i samo do toga da krenemo i kako bismo se zaštitili. Ono što je tu također postavljanje granica je, kažem, ogromna tema. Mislim, mi na psihoterapiji radimo i na unutrašnjem detetu, na jačanju toga. Da li bi ti sad svom detetu u sebi, tako malom, onom nedužnom, nevinom stvorenju, da li bi dozvolila da je neko to uradi? Da je neko stalno kritikuje, da stalno nije dovoljno dobra, da stalno mora da se... Stani u odbranu sebe, to je to. Tako je. Tako da je negde, kad krenemo u taj rad sa unutrašnjim detetom, zapravo skupimo tu snagu da onda kad kažem, izvini, ne mogu više da pričam, ćao, da budem okej sa tim, a ne da budem se tresen kao jao, rekla sam mi ćao. Ja često to kad, ako sa nekim pričam, često to kad uradim imam osjećaj, jao, sad sam se, a u stvari, ti, kada to tako presečeš, taj neko zapravo razume taj jezik jako dobro. Jer bi on to sigurno nekome uradio da njega crpi. To si ti jako lepo objasnila. To je on potpuno, njemu je to u redu, kažeš, e, aj čao, ne mogu sada pričam, doviđenja. Spustiš slušalicu, malo će da bude pozorno, ok, aha, imam ovu na biranju, nju ću da zovem, ona će da me sluša. Je li to to? Tako je, i najčešće ti ljudi zapravo imaju vrlo dobro i jasno definisane granice. Znači, njihove granice su jasne. Vrlo jasne. Ali vrlo vole da prelaze naše granice. Aha, znači to je također jedan od znakova vampirizma. Poštuj moje granice, jer ja imam granice, ali mene tvoje granice ne zanimaju. I to je takozvana životna pozicija, ja sam okej, ali ti nisi okej. Opa. I ja sam neka uzvišena vrsta, ti si neka niža vrsta i onda ja tebi mogu da radim što hoću. I to je nekako... Ja ti stalno delim lekcije i objašnjam kako se živi. Tako je. I to je najčešće u to, kad pogledamo naše odnose sa roditeljima,
to je apsolutno to. Mm-hmm. Mislim, oni dakle, su nekako sami sve. Po sebi što su naši roditelji i mi imamo doživlje da su oni neka uzvišenija vrsta. Jesu, pa naravno. Naravno. Ali je na kraju dana svi smo isti, svi smo ljudi. I kad odrastemo i kad smo svesni toga da smo sada odrasle osobe i da imamo pravo da odlučujemo o svom životu, a ne da nam mama i tata određuju kako ćemo živimo život, koje ćemo stave da imamo i vrednosne sisteme, onda iz tog mesta, tek kad upoznamo sebe suštinski, možemo da postavimo jasne granice sa drugima. Ja, kako volim da sedim sa lepim ženama u raznim dobima životnim, ovaj koji ime svašta da pametno da mi kažu. Jeco, kada pričamo o Feng Shui-u, Feng Shui jeste zapravo suština, Feng Shui jeste energija, je li tako? To je priča o energiji koja nas okružuje. Tako je, to evo i ovom prilikom da ponovimo. Znači, Feng Shui... ne radi se o tome gde sam stavila stolicu, nego se radi o energiji. Pa može biti pozicija gde je stavljena stolica, bitna. Okej, ali je zapravo protok energije u pitanju. Protok energije i generalno i tu stolicu posmatramo kao energiju. Naravno. I čoveka posmatramo kao energiju i vreme i sve posmatramo kao energiju. Dobro, šta je ovde tačno, a šta je pogrešno? Ozbiljno sam sad te to pitam. Pa evo ovako, ono što bi moglo da se uradi, naravno ne mogu na pamet da kažem, to je da se tebi Goco kao voditelju ove emisije obezbedi najbolja, najdominantnija i najbolja pozicija za tebe lično. Dobro. Gde ti u komunikaciji sa nama i sa publikom si orijentisana tako da automatski akumuliraš energiju. Znači, ja bi trebala da sedim tu. To ne mogu napamet da kažem, trebalo bi da uradim samo kratak proračun jedan. Pa... viš kako su oni mene stali. Dobro, dalje. E, to je ono što je po meni sasvim dovoljno. I to je to. To je to, ostalo je dekoracija. Ovo gde stoji kanabe, da li imamo ovako i to nema veze, ili da? To je 20-80. 80 ti kao voditelj. Jasno. Kao zvezda. A sve ostalo je 20%. Nisam ja zvezda, da sam radnik krvavih, ja da ti kažem. Svaki put kad mi neko kaže, ali ti si jako popularna i ti si zvezda, ja se mislim, jao, što sam juče vozila od Podgorice nazad do Beograda, krvavi, svi smo mi krvavi i ozbiljni radnici, ako hoćemo nešto. Ja tako gledam na život, da bi nešto u životu postigu, moraš da radiš. Pričamo o životnom prostoru. Životni prostor je također nešto što nas puni energijom. Ja recimo volim svoju kuću i strašno jedva čekam da dođem svojoj kući. I apsolutno imam ljubav prema tom svom prostoru. Da li je to takođe važno da kada ulazimo u svoj životni prostor u kome živimo, da osjećamo tu vrstu, tu ljubav i taj kako bi rekla, gnezdo to kao, znaš, u materici si, tu si, kao zaglavio si se u svoj ćoše i da li je slučajno da nas neka mesta baš strašno privlače da stalno tu sedimo i da stalno odatle nešto radimo i tako dalje. U prostoru, mislim, prvi deo pitanja, jako je važno da imamo bar jedno mesto gde možemo da akumuliramo energiju, odnosno punimo baterije, ajde da prevedem. Dobro. Nekad je to i kad se ode kod mame. Da. Uf, da. Recimo, pa da. Taj krevet gde baš volim 15 minuta samo da dremnem, ja napunim baterije kao da se mesec dana pokušavala da spavam kod kuće. Da ne bude vampir, da. Ja kod mami i tate kod odem imam taj moment da se nešto me smiri, onako, da, dobro. To, još bolje obezbediti to u svojoj kući. Okej, naravno. Tako, jer gradimo svoju porodicu, svoju neku priču. Onda važno je da ne postoje energetski odlivi. Šta to znači? To znači da, evo, na primer, uzglavlje kreveta. Dobro. Ne bi trebalo, ja ne kažem ništa da mora, ali ako postoji mogućnost da uzglavlje kreveta ne bude ispod prozora. Nije. Ili čak da nije na tom zidu gde je uzglavlje prozora, da nije prozor, gde je uzglavlje da nije prozor. Odlično, nemam prozor na tom zidu. Ili da nisu vrata. Nisu ni vrata. Odlično. Jer to daje neku vrstu nestabilnosti, odliva energetskog, u principu mešaju se yin i yang energija. Aha. Eto, nije nikakvo sujever je ništa, nego imamo mešanje, onda čovjek ustaje, u stvari, umoran. Jasno. Eto, to je to. Ili da nismo direktno na vratima, kada spavamo, kada akumuliramo. Ima veze sa ogledalima isto. E da, je li istina da u spavaćoj sobi ne sme da postoje ogledala ili makar ne smemo da nemamo ogledalo u sobi gde spavamo ili da kad ustanemo da ne vidimo svoj odraz, je li to istinito? Da, evo taj mit da razbijemo ovom prilikom, baš mi je drago što sam dobila to pitanje. Znači, ogledalo u ovom slučaju pravi yang energiju. Dobro. Yang energija nije poželjna za spavanje. Znači, to je, yang je sve što je aktivno. Yang je ona crna, ona crno sa belim. Da.
Beli deo je yang, znači aktivnosti, dan, sunce, muška energija. Yin je ženska, je li tako? A yin je nakupljanje, odmaranje, mir, tihovanje i tako dalje. Znači mi tražimo yin energiju. Međutim, ogledalo možemo da postavimo kako je uzglavlje, recimo da je bračni krevet, desno i levo, tako da se ne vidi odraz spavača. Odraz koji spavaju. Aha, znači nikako onda, preko puta. Da, da ne bude preko puta, znači može da postoje ili neće direktno baš na nas. A na plafonu? Zavisi od aktivnosti. Pa to vam kažem, mislim. Sve u redu, znači ogledala su ok, ako su desno i levo, nikako iznad nas jer to direktno vidi. Dižena. Da, da. A je li ima ona fora sa prekrivanjem ogledala, ako imate ogledalo nekom, nekim slučajem, pa ga prekrijete u toku noći dok spavate ili ne, nema veze? To je energija. Sve što se ne vidi, mislim, ako nema odraza. Dobro. Tretiramo da nema. Još jednu stvar, eto i to mi je mit, to sam isto čula, čekajte, šta? Ili imate neko pitanje za Feng Shui? To mi je isto zanimljivo bilo. Da, čula sam da kada ulazite u kuću, ne bi valjalo da je toalet, odnosno WC šolja, direktno ovako sa vrata da gleda u ulazna vrata. Ili, ako jeste, kod mene recimo u kući tako, da stoji unutra da ima nekog da, kamenja ili nečega što će da stabilizuje tu energiju ili da su vrata stalno zatvorena. Ovako, postoje pravila koja se radi individualno. Dobro. I rade se... Evo, ja vas pitan generalno. Evo. Znači, tu bi možda konto kamenja. Znači, kamenje, ako je neko i rekao, možda individualni deo. Dobro. A ono što svako može da uradi, jer vrlo često u stanovima tako su, nam, da. Su tako napravili dobro. Raspored. Znači, ono što možete da uradite, ako nije dugačak hodnik, ako recimo dosta blizu... Ovo jeste dosta dugačak, ima 5 metara, da. Ok, onda nije tako strašno, onda imamo drugačiji način. Ako neko kada otvori vrata, odmah tu vrlo blizu, na korak dva ima toalet. Da, onda je dobro da zatvori ta vrata od toaleta. I druga stvar, to se zove maskiranje. Znači, ne postavljamo ništa, nego jednostavno obojimo zidove u boji vrata. Učinimo ih jedva primetim. U stvari, mislite izgledaju kao vrata. Mislite na vrata unutra ili spolja? Znači, kada znači, ako su bela vrata, da je beli zid. Beli zid, da ih utopimo u pozadju. Ja to feng shui radim, jer meni to sve je onako instinktivno. Jer energija radi isto što i mi radimo. Ako su na belom zidu plava vrata, to priuči me prosto je, da otvorim, da krenem tu, da energija se tako... Evo, zašto sam ovo pitala, kažu po feng shuiju, da kada unosite neku, jer na vrata ulaze i ljubav i ne znam, i novac i posao, sve ulazi na vrata i ako je tu toalet, odmah se direktno i odliva. Je li to to? Da, zato što kupatilo ima taj sistem levka, da kažemo, pošto je kanalizacija i odvlači deo te energije, neće odneti sve. Ali u principu kako pravi da se zaštitimo od energetskog vampirizma prostora u kome živimo? Je li to moguće? Moguće. Ili možemo da vas pozovemo i da kažete, slušaj, stavi ovde, ne znam, ovakvu sliku, stavi ovde cveće, stavi ovde, je li to može da pomogne? Pa na taj način ne baš, ali može da se posmatra faktor čoveka, to se tako zove. Znači imamo ono što nas zanima kad je novac, gledamo jednu stvar, a kada su ljudi zdravlje... Ej, to ćemo zdravlje, o tim parama i sve nas zanima lova, ok? Da. A kada nas zanima recimo osoba, odnos, komunikacija i te stvari gde pripadaju... Ma to mi ide, tu nema problema. To, jel da? Da, nemamo gledalo u spavajućoj sobi, znači nemamo pametnija posla nego da gledamo jedno u drugo, tako da je u redu. Ovaj, kako da se zaštitimo od loše energije u prostoru? Moguće, znači to se radi analiza rasporeda energetskog, mora malo dublje da se gleda, postoji baš tako opšte rešenje. Jasno. I ako postoji, ne postoji svuda, onda to ja zaključujem da li postoji i po tebi lično, po tvom vitalnom čiju podešamo, u stvari najbolje je da te izmestimo, ako ti je tu slučajno spavaća soba, u neku drugu sobu. To je odmah, pod broj 1, dok ne nakupiš, ne akumuliraš energije, da možda se boriš sa tim, ili da daješ sve to što smo pričali. A drugi način je da lečimo kroz elemente. Element možemo da iskažemo u nekom slučaju, potrebno to bude element drveta, pa možemo postaviti biljku ili nešto što je načinjeno od drveta. U nekom slučaju za nekog čoveka će trebati element metala, pa onda on sam odabere ukras, recimo uzglavlje da bude metalno i tako dalje. Znači, vrlo praktično i dobar feng shui se u stvari ne vidi. On se osjeća. Uvek bude nešto funkcionalno, nešto što pripada kući, tako da evo kod mene kogod god dođe, začudi se. Da, iznenada se, ne vide nikakve neke figurice.
E, ajde devojke da zaključimo ovu temu energijskog vampirizma. Gala, šta je to što bi ti rekla sada nekome ko bi došao i ko bi želeo da započne psihoterapiju jer osjeća da ga ljudi stalno iscrpljuju? Šta je važno da prepozna prvo u svom ponašanju i kako da se ponaša sam prema sebi kada osjeti energijski vampirizam u svojoj okolini? Pa da pre svega vidi ljude sa kojima najviše provodi vremena, koliko je, sa kim se dobro osjeća, sa kim je onako posle tog razgovora, bivanja s tom osobom, onako kao, što je ovo bilo dobro, ili se osjeća potpuno istrošeno, iscrpljeno. Sa onom rečenicom, ali ja njega volim, ja nju volim. E pa to je upravo ono što sam malo pre rekla, znači neki dugotrajan proces toga da prvo sklonimo nekakva i uverenja, da mi nešto ne možemo, da ćemo strahove naravno koji su u podlozi svega toga i negde upravo to na jačanju ličnih granica koje ćemo onda uspostavljati sa ljudima koji nam crpe energiju. Jer je to zaista mnogo važno da nekako zaštitimo sebe, ali da budemo dobro sa tim kada nekome kažemo ne i da to ne kažemo iz pozicije ljubavi, iz pozicije ja sam okej, ti si okej, ali jednostavno ovde je moj kraj. Bravo, tako dobro. Da. Goco, osim što možemo da se izmerimo konkretno, i to je bilo fascinantno stvarno videti koliko smo različiti, kako da se zaštitimo kako da svoje čakre i svoju auru zaštitimo od energetskog. Naravno, to naše biopolje, odnosno kako bi nauka rekla, to naše bioelektromagnetno polje, i jeste zaštita od svega toga. Tako je. Znači, ne samo od vampirizma, nego pričali smo prošli put da ne ponavljamo, ali nas štiti od nas samih. Mhm. Što znači kad je naše aurično polje tanano, slabašno, prozračno, što često bude u toku dana jer smo dozvolili da nas neko naljuti, da nas neko iznervira, da smo prosto, znači niko mene nije naljutio, ja sam se naljutila, mogla sam se i ne naljutiti, jel tako? Sve je do mene. Znači kad je sad naše bio polje tanano, slabašno, onda čakre ne funkcionišu onako kako treba, znači ti naši energetski centri ne fluktuiraju energiju kako treba, onda zapravo smo prijemčivi za bilo šta. U suštini mi osetimo, uvek osetimo kad je tako, ali na to ne obraćamo pažnju i pridajemo značaj nečemu drugom. Pa loše je vreme, pa meteoropata, pa ne znam šta se desilo, pa sam čuo jedno, drugo, treće. Meteoropata, meni kad neko kaže, recimo, ja ne mogu, tako mi ova promena. Suština je zapravo da se setimo, rekla sam na početku, sebe na dnevnom nivou. To je jedna stvar. Drugo, taj aparat, zapravo program softverski koji nam omogućava da mi vidimo to svoje biopolje, nam pokazuje upravo to kako se zaštititi. Znači, vrlo jednostavno, toliko je to lako na dnevnom nivou. Stavite ruku na sve. A kako lako? Evo sad ću vam reći. Ako je grlni centar problem, ćutite, čitav život, ćutite. Ne pričate nikome ništa, ni da je vampir, ni da jeste, ni da nije. Pa evo stavi ruku na senzor, pa u sebi izgovori to nekome što bi rekao. Skinim u zvezde s neba, šta god. Da vidite kako se energija trenutno podigne. Trenutno. Pa kad čovjek to vidi, onda, Boga mi ću, kaže, to sad primenjujem. Ili... A znači mi možemo sa nekim da se obračunamo i samo što... Tako je. Ali pazite... Ja sve moram da lajem, Bog te mazo. Ja sve kao, razumem. Ok, znači mogu i u sebi. Pa lepše kad kažeš. Pa jeste. Ali zar se nismo toliko puta u sebi svađali sa nekim? Jesmo, to je tako. I upravo je to spontano, ono što naše aurično polje... Pa još polje, imaš neko lako rešenje. Mnogo lako rešenje. Mislim, osim toga da stavim to i da... Da, ali zavisi sad i od tipa ličnosti. Jeli? Svaki tip ličnosti je vezan za taj svoj osnovni centar, crveni, narandžasti, žuti i tako dalje. Tako da recimo taj žuti, on će recimo staviti ruku ovako, sakriti svoj solarni pleksus. Jeste. Plavi ti govor tela. Govor tela, plavi će kaže, još što me udave ovaj čovjek, znači ubi me. Znači, pretpostavka. Primjera radi taj zeleni, on će kaže, jo, što mi nešto ne da da dišem, znači osjeća tu nelagodnost, taj to. Drugo, preko tog programa... A ljubičanstveni? Ljubičanstveni, oni moraju da se osame, da negde i da kontempliraju tamo. Da bome, muzika da bome, oni su to tako. Ali ono što je isto interesantno, naravno ima veze i sa Feng Shui-im i sa svim onom što su devojke pričale, ja to zovem pomagala neka, pomoćna neka sredstva. Da li su to kristali, da li orgoniti, da li su to neke energetske tehnike, nego molitva. Pazite, stavite ruku na senzor i najkraća moguća, evo vam primjer, jedan, pa početak, ali najkraća, Gospode pomiluj, udah,
Gospode, izdah, pomiluj. U sebi. To možete bilo kad i bilo gde, tamo da je 1000 ljudi, evo sad će ko zna šta tamo biti na polju. Znači, stavite ruku na senzor i vidite kako to radi, kako to diže. Tako da ćete uvek u toj situaciji, kad je ispred vas neko energetsko vampirisanje, ne moraju da budu ljudi. Mogu da budu mediji, može da bude država, može da bude banka, pozove vas, znate šta, vama sad stiže naplata, vama se već otišla ta energija od vas. A da ne pričam... što otiše energija, lova što ode, to je problem. A da ne pričam svesni energija, to je tema druga, svesni energetski vampirizam. Znači, poenta priče, ono što je i Gala rekla, zaštititi sebe, zar ne piše u Bibliji ljubi bližnjeg svoga kao samog sebe. Tako je. Znači, kad sebe zaštitiš, ti si zaštitio, ali treba da se setimo. Mi se ne sećamo. Ne sećamo se. Hvala vam, devojke. Idemo na reklame, pa se vraćamo sa fantastičnim temama još. Hvala najlepše. Evo, vratili smo se nazad u studio sa reklama. Nadam se su bile lepe i da, da ste uživali. Ajde da predstavim još jednom za vas koji ste se tek sada uključili, dame koje sede danas sa mnom. Preko puta mene je Gordana Sekulić iz Auraneta, žena koja se bavi našim aurama. Možete sve da snimite i da vidite. Jedan veliki aplauz za Gocu. Sa moje leve strane ova prelepa crna dama, zove se Gala Isidora Ranđić, ona je diplomirani psiholog i, kako si rekla, integrativni psihoterapeut. Bog te slomiš. Jezik. Mišu s pušku. I sa moje leve strane Jelena Dejanovska jeste. Dejanovska, ona je doktor umetnosti, ali pre svega se bavi feng shui i energijama. Imam veliki aplauz za nju. Pričale smo u prvom delu emisije o energijskom vampirizmu i nekako mi se logično nastavlja priča. Mnogo ima, evo sad smo u praznicima, jel idete po ovim, vidite da je potpuno ludilo, ljudi upadnu u potpunu histeriju ovog sa ovim kako dolaze praznici, neki su tužniji, neki su, čini mi se, histeričniji. Pričamo o tome zašto su te nove godine kalendarske, da li zaista energetski postoji neki početak i kraj. Ja stalno nešto verujem i stalno pričam kada me pitaju šta očekujete od nove godine, kako ćete turisti, da li 31. decembar ili 1. januar, meni je to dan kao i svaki drugi. Međutim, svi ste mi rekli da zapravo nije, da jedna kalendarska godina jeste jedna celina i da nova kalendarska godina može zaista nešto bitno da promeni. Da li je to, Jelena, isti? U feng shui pogotovo jeste. Varno. pošto mi jedna od škola feng shui-a posmatra vreme kao komponentu. Dobro. I mi kvalitete energija i čak i neke prognoze o tome šta bi moglo da se dogodi i kako da se dogodi, možemo da izvučemo iz tih analiza. Tako da postoji godišnji feng shui, postoji mesečni feng shui, dnevni i tako dalje. Nije samo jedan feng shui koji se uredi. Čekaj, a ako slaviš kinesku novu godinu, šta onda? Onda ti se ne završava nova godina 31. decembra. Tako je. Stvarno, znači ako ideš ako živiš u Kini, drugačije radiš feng shui? Ne, nego mi i ovde praktikujemo feng shui po njihovoj novoj godini. Stvarno, znači, ne po našoj? Ne. I što moramo neki srpski taj energetski. Kako se, šta je prevod feng shui u stvari? Pa vetar, voda kao oblici energije. Energije, odnosno materije. Kao mogućnost širenja i nakupljanja. Odnosno kako diše univerzum i kako se kreće. Nešto moramo da posrbimo to. Mislim, mi smo sve uspeli da posrbimo, pa ćemo i to nešto da posrbimo. Ali nije, svo to znanje u feng shui mogu da kažem, da sam hvatila paralele i sa našim znanjem, arhitekturom i sličnim. Ja mislim da su naše te stare žene i tekako znale da osete i da nešto... I tekako mi imamo dobro i duboko znanje. Ajde, kaži nam jedan primjer iz naše domaće te tradicije, iz tih naših nasleđenih običaja. Da, recimo, mi smo imali običaj da sadimo drveće oko, ne baš u blizini jako kuće, ali oko kuće. Dobro. Sad, na severu se uvek sadilo drveće koje nije listopadno, a na jugu ono koje jeste. Zašto? Zato što to koje je na severu uvek zadržava hladnoću, aha, pa i toplotu, jel tako, kada duva veter, a na jugu mi želimo kada je leto,
da imamo hladovinu, a kada dođe zima, želimo da imamo sunce. Sve sve povezano sa sve prirodom. Sa prirodnim, veoma prirodnim zakonima, da. A Feng Shui inače i posmatra ta neka četirigodišnja doba, ne znam kako, kod njih ne postoje, ali hajde da kažemo, da se povezuje i ima tu logiku koja iz tog razloga može jako lako da se primeni bukvalno svuda u svetu. Jasno, ali čekaj, čula sam ja da ova godina koja se završava i ova koja počinje treba stvarno ozbiljno, ozbiljno će nešto da se promeni u energiji čak planete, ali to je istina? Da, menja se nešto što se zove period. Znači, mi imamo godišnju promenu, kad imamo neke, na različitim mestima se imamo neke druge energije koje možemo da koristimo da bi ostvarili neki benefit ili da bi izbegli nešto što ne želimo da se dogodi. A sada se događaju zapravo dve promene, jedna je godišnja i jedna predstavlja ciklus ili period koji će trajati narednih 20 godina. Dobro. Znači, mi imamo jednu veliku energetsku promenu, to se tako zove. Dobro. I već smo zapravo ušli, to je period tranzicije, tako se zove, mi već sada osjećamo. Znači, prve... Znači, da svet poludeo ovoliko koliko je poludeo? Pa moguće, da. U svakom smislu ima te reči. Da, i bit... Šta će nam doneti ta nova 2024. godina u tom energetskom smislu? 2024. će nam doneti prvi ukus bogatstva, recimo. To je ono što možemo, mi koji aktiviramo, da osjetimo. Ali ne, sad vi mislite lova i to. Duhovno bogatstvo. Da, to je bogatstvo, može biti i... Možda nema, pa kako, što mi vredi ovo ako ne umem da živim i da potrošim te pare koje imam? To se kaže blagostanje. Pa blagostanje, tako je. Stanje svakog blaga. Ma, gledala sam skoro jedan klip, kaže da, da čovjek koji nema... bogat duh, ne znam koliko para mu neće, večno će ostati sirotinje, jer će se uvek ugledati na onoga koji ima više od njega. Da ima milijarde, uvek će reći, a vidi ovog kako ima bolji auto, a vidi ovog, znači, to je to. Ako umeš da živiš sa malo, i tekako ćeš umeti da živiš sa mnogo, je li to to? Znači, dolazi nam neka vrsta bogatstva i duhovno i materijalno. Da, s tim što malo je to više sad pitanje kako stići do tog bogatstva. Ok, ajde da pričamo o tome, kako? Evo sad kratko ću uporediti. Da. Znači, u periodu 7, koji je sve po 20 godina, ajde kažemo da idemo unatrag, pa idemo od perioda 7, su bili jako popularni pevači, glumci, znači svi oni koji su se idemo čakra, je li tako? Da, koji su se izražavali verbalno, pa motivacioni govornici su začeti u to vreme i tome slično. Znači, to su najpoznatiji, najuspešniji, oni koji najviše profitiraju. Tako? U periodu 8, iz kog mi sad zapravo izlazimo, smo imali muškarce koji su jako rano, jako mladi bili kad su postali bogati. Jel' tako? Bezos, idemo dalje, jel' tako? Svi ovi hakeri, ne znam. A to su ovi IT stručni, rade što mi ništa ne razumemo, okej? Da, pričamo o nekim obeležjima, jel' tako? Pa smo imali nenormalno puno ozidanih zgrada, nekretnina, znači bilo je, to su obeležje. E sad mi ulazimo u jedan period kada počinje... Reci da su žene u pitanju, molite, evo čekam. Jesu. Da, da. Žene, i to, da kažemo, srednjih godina, dominantno, na jako važnim pozicijama, bit će u mogućnosti da oblikuju ovaj svet. Jadan ovaj svet. Ako je ta žena u PMS-u, na primjer, šta su srednje godine? Ja kad pomislim, kao imam sledeće godine punim 50, 2024. I ja kažem, pa dobro, ja sam u srednjim godinama, kaže moj muž, to znači da ćeš da živiš 100. Znači, nisi u srednjim godinama, u zrelim si godinama, jer je realan prosek svetski 72, 3 do 5. Dobro, ja ću reći da sam u srednjim godinama. Ovde sam u srednjim godinama i tu sam u srednjim godinama. I u postignuću, to je ono što je jako važno, a to je da ta žena, ako je u srednjim godinama, treba da ima neko iskustvo iza sebe, da je već nešto uradila, da ima znanje i da ima način zapravo da istupi. Znači, upgradeovat ćemo to sve što imamo. Hoćemo, da. Koliko imaš godina, Gala? 30. A dobro, ti si, nisi, boga mi, ti si još uvek mlada. Ti kad pređeš 35-40, onda si u srednjim godinama.
Znači, vataj ovaj voz za ove dana, srednje dana. Godine. Kada pričamo o toj novogodišnjoj depresiji, o tome koliko se bojimo, da li je to stvarno na nekoj, kako bih rekla, intuitivno, instinktivnom nivou završavamo jedan kao period 31. decembra, nije bitno. Eto, kada je ono kineska novogodina u martu? Energije se menjaju 4. februara. Aha, dobro, sad, znači do četvrtog. Ali većina ljudi upada upravo tu ili u histeriju ili u ovu novogodišnju depresiju. Jel stvarno osjećamo zapravo to da se nešto završava? Pa ja mislim da smo mi zapravo negde naviknuti na to. Da, jer šta mi svi znamo od rođenja, da se slavi ta nova godina, da se kao nešto završava. Kad smo bili mali, verovali smo u Deda Mraza i onda će on nama nešto doneti i tako dalje. I negde je to kao, eto, i kalendarski se jedna godina završava i pravimo nekakve planove za sljedeću godinu. Međutim, to često može da bude presija za ljude i da stvara osjećaj nelogode i nekako osjećaj nezadovoljstva da nisu postigli sve ono što su hteli da postignu ovaj godinu. Zacrtali, tako je. Ili da nemaju dovoljno novca da poklone, da naprave ono što bi trebalo. Mora zakuska, ja se sećam 90. godina, vi to sigurno pamtite, Doro, pa i ti, Jelena, otprilike, ti si klinka. Ovi ti ne znaš to, kako je 90. neki, pa jeste, sećate se 90. godina, ja se sećam, nemaš bre da kupiš jaje, čoveč. Ljudi su pravili kompletno novogodišnju zakusku sa onim jajima u prahu što iskamče od onih plavih šlema UNHCR-a i tako dalje. Znači, to je vrsta pritiska da nešto, kako bi rekla, prirediš, jel tako, za to. I šta se onda dešava s ljudima? I onda se dešava s ljudima da prosto upadnu u to nekako, ne mora to biti zaista depresija, već jedno depresivno stanje. Jedno stanje... Ili histerično. Pa ne mora da bude histerično, može stvari da bude s ovima euforičnima. Šta je bre s ovima automobilima, ženo, pa to ne mogu drugačije, to da nisu oni depresivni. Nisu. Jer svaki put kad mu priđeš, ovako ti gleda, razumeš, i imam utisak da mogu ono pogled da ubije, svi bismo bili mrtvi u onim automobilima. Šta je bre s ljudima, zašto smo takvi? Naročito na kraju godine. Ja mislim da ljudi sve imaju slabiju toleranciju na stres i na frustraciju. Iz te slabije tolerancije dešava se prosto kao prirodan, da kažemo, pokret, ajde, tela i duše i bića, jeste agresija. I onda zato imamo te ljude koji su agresivni vozači, koji ono, ne može sačeka ni pola minuta da se pomeriš, nego već diže ruke. Da, ima super ta havajska tehnika hoponopono koja govori o tome, pa baš to, kad nekome da kažeš ti mi kažeš, želim ti ljubav i mir i sve da ti bude kako treba u životu. Treba. Kako? Želim da ti bude sve dobro u životu, ljubav, mir, volim te, sve mu kažeš lepo umjesto onog ružnog. Ja mislim da to ljudi najmanje očekuju u takvim situacijama, zapravo. I zaista mi negde na tom nivou mijenjamo tok energije. Upravo to je ono što smo pričali malo pre, da negde se dešava to da umjesto onoga da i mi osjetimo taj bez, gorčinu, taj osjećaj kao masac im i upropastio si mi dan i tako dalje, nego da smo u toj baš onako lepoj energiji, da budemo, ma, Bog ti dao zdravlja, sreće i mira i idemo dalje. I to je to. A dobro, to onda i sebe menjamo ozbiljno. Tako je. Da. Tako je. Tako je. A da, ja mislim da ljudi zapravo, kada si ljubazan prema nekome, čini mi se da se najčešće ljudi se žacnu. Tako je, taj ozbiljna energija. Kada mu se nasmeješ, pošalješ poljubac i onda su nekako razoružani. A kad kreneš sa tim, svi to najviše... On to zapravo očekuje od tebe. I nešto očekuje, nego kao da to i provocira. Jer jedino na agresiju on ume da odreaguje, mislim, svojom agresijom. Da li će se stvarno te velike, kako bih rekla, vremenske lopte koje se zovu godine, pa onda i decenije, pa vekovi... Jao, i pola veka, ljudi, punim sljedeće godine, vi verujete u to. Oh, kad pređeš, lakše ti je posle. Mislite da je lakše? A dobro, ja sam već ima Boga mi tome 10 godina ušla u period zabole. Ne, zaista u nekim godinama u životu uđeš u to da nemaš više vremena, da svima ideš izbaku. Pa meni zaista treba vremena da izračunam kada sam se rodila i koliko sad imam godina, kad me neko pita. Koliko imate godina, ako nije tajna? Pa eto, 58, pa sad... Znači, koliko je to? 60 i sljedeće godine 66. Da vam. Znači, 2024. 66. Upa, fino izgledate, moram da vam kažem. To je što kažu. Blagodarim. Da. U energetskom smislu, zaista,
se nešto bitno menja kada se došlo godine? Menja se, ali mislim da je to naravno individualno, međutim kolektivno se menja, jer smo mi, kako je ona rekla, prosto je to model ponašanja. Menja se priroda. Priroda ima svoje cikluse, te osnovne. Mi smo jednostavno deo te prirode. Nažalost, od prirode smo se toliko odvojili i zbog toga je ta frka po automobilima. Evo kad kažete priroda, Jelena je lepo rekla da se kao 2. februara, je li tako? 4. sada. Izvini, da, više što meni drugi. Menja se svake godine datum. Ali da li zbilja se priroda, odnosno ciklus prirodni se menja tek u februaru? Mi smo, mislim, zima je od, je li tako, do kog marta 20. Ne znam, ja to, 21. 22. svaki put sam iz geografije. Po početak 21. pa onda posle. Jeste. 22. 3. Da li zbilja smo se toliko odrodili od prirode da zapravo... Toliko smo se odrodili da evo sad samo pričamo, malo pre smo pomenuli, kako su naši stari znali, povezani sa prirodom, kad se šta događa, gde šta, znači nije postojao, iako je postojao feng shui, nije se to tako zvalo. Moja baba bi znala da kaže, gradi kuću da ti ovca kaže. Stvarno, naravno, šta to znači? Ovce de legnu, znači pustili bi ovce na njivu, kad se recimo kupi neko imanje ili šta god, ovce de legnu pasu, da spavaju. De legnu da spavaju, tu se gradi kuća. Zašto onda, znate, to? Pa zato što je tu dobra energija. Jer su životinje ostale u kontaktu sa prirodom. Te ovce kakve su, da. Da. Drugo, tako je. Onda znate, pas i mačka, imamo kućne ljubimce, je li tako? Ima mačke, to, nije, eto, to uopšte nije čudno, da. Maca će leći tamo da je loša energija, što znači da je prepoznala to nešto jer ona... Ako moj mačar stavako već leži na meni. Pa ne, upravo da bi to što ste nakupili preko dana od raznih ljudi, situacija koje čega, sa onim predenjem polako... Ja mislim da on samo voli da se mazi, on je moja beba. Pa ne, Pas legne da je dobro mesto, isto. Njemu je fin, on neće leći na... Tamo gde legne pas, tu je fenomenal. Da, moj pas i ja se borimo za mesto svaki dan. Znači, gde god ja volim da sednem, on tu voli da se, to jest ona voli da se tu ušuška i svaki put je tako. Onda znamo, naši stari su znali kad će kiša, sad mi gledamo u televizor, jeli? Kad ma ne gleda biš u televizor, brate, uopšte. Pravo da vam kažem, kad... ovaj rad ovako, kako ono, kao indijanci. E, odatle duva vetar. I to je to. Pa jeste, stvarno. Kad se okrene list lipe naopako, kad zabeli od ozdo, kiša će da padne. Jeste. I kad muve krenu da ujedaju, što kažu. E, da bome, eto, sad smo to zaboravili. Jer zašto? Zato pa, ne pritisak. Nismo u prirodi. Da, da bome. Ali ono što sada se vratimo opet na nas ovde koji smo, a nismo u prirodi, definitivno smo, više nismo uzemljeni. Kad odemo negde, kad smo na moru, na planini, da zagrlimo drvo, da sednemo negde na zemlju, znači to je nešto što više ne činimo onoliko koliko je. I jednostavno smo izloženi lošem i elektromagnetnom smogu i energetskom vampirizmu razne vrste. Znači sve ono što smo pomenuli, malo prepričali. Tako da onog momenta kad vidite nekoga, ono što smo rekli hoponopono, kad kažete da biste rekli nekome ljubim te, volim te, pa ti moraš ti to da osjećaš. Kako ću ja mrtva ljuta nekome da kažem da ga volim? Pa stvarno mi ne ide mi to. Nekako ne bih. Moja čerka znači, ima jednu rečenicu kad vičem u kolima na, nekome, na nekoga, ona viče... Ja ne znam zašto ti deraš, on tebe ne čuju uopšte. Da, ali odlično što vičeš. Moja čerka je jedan ozbiljan car. I da biste znali. Da prestaneš da vičeš na ove ljude, oni te ne čuju. Uopšte ne znam šta je smisao. I da zaključim, da biste znali kakva mi je energija bez aparata za snimanje aure, na dnevnom nivou, dovoljno je samo, to samo je veliko, da obratite pažnju na interakciju sa ljudima sa kojima dolazite u kontakt. Kogo da je nepoznati, neko će da stane ispred vas, kaže i da psuje i da kreneš, šta hoćeš, što si tu stala, jer sam ja na redu, ovo ono. Vi možete dvojako da reagujete, možete i vi da krenete, da se svađate, znači bes na bes, a možete kažete dobro čoveč, alo, ajde da vidimo, sad ćemo to rešiti. Znači, to nema veze sa tom osobom, on je u stvari pokazao da vama nije dobro. Jer mi je energija ostala negde tamo kod kuće, svađali ste se s nekim, neko vas je iznervirao, šta god, izašli ste bez energije. I onda šta se dogodi? To se vidi na ekranu. Aurično polje, tanano, slabašno, prozračno i svako može da vas ubode baš u taj program. Mi to i kažemo, kako me ubode, kako me žacu. Kako me pronašla, da. Da, pronašla. I šta dogodi? Ono što je davno Tesla rekao da je najvažniji uloga u prirodi satreperavanje, rezoniranje. Znači, bes njegov rezonira sa mojim besom, dođe do poklapanja sa nekim besom mojim od pre 5 dana, 5 godina,
godina, 15, zavisi koliko mi je aura oštećena u tom nekom energetskom smislu i mi na bes odgovaramo besom, na ljutnju ljutnjom, koji se množi, na uvredu, ne sabira uvredom, se tako dalje, jasno. I toga se treba setiti. Sa završetkom kalendarske godine se stvarno nešto menjao energetski u nama? Menja se u našim glavama. Da, znači globalno i očekivanjem, za šta se menja. Menja se jer time negde svodimo račune šta smo radili, i svesno i nesvesno, neko svesno, naravno sedne, pa podvuče jedno drugo, pogotovo ako se dobro bavi nekim poslom. Ali generalno se osjećamo negde da počinjemo da se povlačimo, da svodimo neke račune na svim mogućim nivoima dobro životnim i počinje novi početak. Aha, nove godine ću to tako i to, odzovi me od nove godine. To je bitno, novi početak. Kako krećemo u novi početak? U taj novi početak krećemo sada, ne razmišljajući šta je bilo, šta mi je bilo, viš prošle godine, šta mi se svede, šta će biti zbog toga, to ne postoji. Jasne. Novi početak je sad. I onda taj početak, zašto kitimo svoj prostor, zašto ga ulepšavamo? Da prosto na neki način vizuelno vidimo kako će nam to nešto lepo biti. Mm-hmm. Ali šta se dogodi posle u januaru od one, kako kaže, ona histerije i svega što je bilo. Ništa, prvo nemamo para na računu, jer smo sve spržili na ove petkove, crne, žute, kakve god. E, tu treba da se sastavimo sa sobom i tu da se ovako malo porazmislimo šta je to što smo uradili, kako kreće nova godina, ne srljati ni u šta bez dobrog razmišljanja, promišljanja, osjetiti šta je to što nam treba i vratiti se sebi. Ono što je najbitnije za svakoga od nas, šta god radili, gde god se nalazili, pronaći odgovore u sebi. Tu su jedini odgovori i nema ih na drugom mjestu. Jasne. Ne moramo kao alhemičar ići na drugi deo planete da bi znali da nam je blago u kući. Jasne. Ali moramo da odemo da bi znali neko će nam reći. Sami, svi su odgovori tu. Bravo, Goc. Jelena, to svođenje računa, evo za obe sad je to pitanje, da li je to energetski uopšte zdravo da popisujemo to kao na kraju godine, šta smo uradili, šta bismo hteli da postignemo sledeće? Ja poznam neke ljude koji prave sebi svaki segment života neki novi task, odnosno neki novi zadatak. Pa ne znam, na poslovnom planu hoću dostignem to, da u fitnessu postignem to, da mi dete o, da, mislim, je li to uopšte normalno, da li treba to da radimo, ili to ipak malo, kako bi rekla, malo je toksično. Ne bih rekla da je toksično, mislim da je to jedna dobra navika. Da. Jer neki ljudi osjećaju, njima to ne treba. Da, ja sam otišao, ja mrzim ljudi, to da pišem, da i dobro se snalaze u tome. Da. Znači, odlično mi ide, međutim, veliki broj ljudi, u stvari, i dobro bi bilo da se osloni na neke, da kažem, novogodišnje rezolucije. Novogodišnje rezolucije, da. Ali može da se osloni i na BADZ, što je kako? Diagnostika, BADZ ili BADZ, kako dobro se kaže u originalu, koji je podloga za jedan godišnji feng shui. Mm-hmm. I onda se na osnovu, to su lični potencijali. Dobro. Znači, ne, ja bih htela to i to, nego za šta ja imam najbolji potencijal u narednoj godini, jer se dešavaju, u našem životu se dešavaju talasi, jel tako? Jasno. Sad mi je vreme da se udam, pa mi je sad vreme za karijeru, pa mi je sad vreme za ovo ili za ono. Ako radim suprotno od onog za šta ja generalno imam lični potencijal, onda imam gubitak vremena, novca, živaca, svega, jel tako? Znači, mi se u ovoj, u feng shui, u badzeu, znači u metafizici, trudimo da ispratimo te prirodne talase, ne pod moranjem, nego dobro da vidimo kad se šta dešava i onda koristimo godišnji feng shui koji sve to može da boostuje, može da dobro pogura, ne sve. Znači, ja za ovu godinu odredim jedan cilj. Ove godine neko ima više kilograma, hoću da skinem 5 ili 10 kilograma. To je razumno. Jasno. Znači, to je u granicama realnog i onda napravim plan. Ok, ići ću kod nutricioniste u februaru, pa ću ići na kontrolu da ne bih nešto, je li tako, pa ću raditi vežbe tada i tada i onda se držimo tog plana i to nam negde daje mogućnost da i ne odustanemo. Dobro. Mislim, dobra je linija vodilja, ali što je tu cakata glavna, to je da kada se uključe energije koje nas upravo u tome podržavaju, znači imamo aspekte života, pa onda još u prostoru imamo energije koje im odgovaraju. Mm-hmm. To se mečuje i onda ostavimo da nam to jako lako ide. Dobro. To je kao onaj orao koji samo lebdi ili soko i onaj koji uporno maše krilima da bi ostao na nebu, je li tako? Znači, ovo je otprilike lebdenje kad imamo feng shui
godišnji feng shui, jer on daje jako brze rezultate i za sebe. Eto, tome služi feng shui, naravno, nije godišnji. Nije ništa moranje. Da. Sve sam se smejala ovima koji mi spominju feng shui i sad ozbiljno mi se vrti ovdje u glavi svašta nešto. Ali ja nekako imam taj intuiciju. Ja se sve energetski osjećam. Meni sve tako nekako ide. Meni su samo prosto puštam da se stvari dešavaju. Ne na način sad kao da to ide onako anarhično kako stigne ili ti bez ikakvog reda, ali puštam da osetim da nešto treba ili da nešto ne treba da uradim. Postoje ljudi i ja kada se pojavi neko ko ima izraženu intuiciju, ja se povlačem. Jer i dajem prednost, kako, osim ako neko to ne želi sad iz nekog razloga. Da, ima ljudi koji ne vole intuiciju, koji beže od toga, koji smatraju da je to nešto što je neracionalno, da intuicija nije, da ipak treba racionalno pristupiti životu. Ima ljudi koji su stvarno u tom fazonu. Samo. Da, ali intuicija, kako se kaže, nas ne vara. I mi pre ili kasnije vidimo da osjetila sam, tako? Da će to da se dogodi. Da će to i to da se dogodi, e sad... Što nisam odreagovala, zato što me je neki mentalni sklop koji sam dobila, jel tako, da. Uputio da ne treba ili da treba. Iz tog razloga i itekako uzimam u obzir intuiciju, jer mi ulazimo, samo da se nadovežem na ono prvo pitanje o kojem smo pričali, ovih narednih 20 godina koji su ispred nas i itekako imaju veze sa spiritualnom transformacijom kod ljudi. Dobro. Duhovnom transformacijom, znači i um i telo i duša, sve će to biti negde ovako na meniju ispred nas i potrebno je da se mi nekako uvedemo i u te termine i da shvatimo i šta je intuicija i da je koristimo i ne samo to, nego mnogo, mnogo drugih nekih stvari koje su na raspolaganje, pa će se recimo psihoterapija nekako možda pomešati sa feng shuijem ili mi smo već, tako, god su mi već negde jesmo u toj istoj branši. Znači, doći će do nekih potpuno novih zanimanja pre svega, pa će određene industrije napredovati više i ljudi će se menjati. Jer ako ja vidim da nešto funkcioniše, da mi nešto donosi dobro, ako ja kad ustanem ujutru osetim da danas ne trebam da idem negde i ne odim... Na primjer, na posao? Na posao, da, i bi dobro posle toga. Dobro. Posle ću reći to, za to. Da, meni ne treba dalje neki dokaz. Jasno. Neke stvari, opet to ponavljam i mislim da je potrebno da ponovim, nauka sa svojim instrumentima, ovo govorim kao neko koja je iz sveta nauke, nema trenutno mogućnost da izmeri. U stvari mi na pogrešan način pokušavamo da dokažemo postojanje nekih stvari. Nama trebaju novi instrumenti i ići će se u tom pravcu. Znači, ljudi će dati sebi za pravo da... Ne znam, možda ne verujemo pre 15, 20 ili 30 godina da ćemo moći auru da vidimo na kompjuteru i da ga izmerimo. Kako je 20 pre 10? Ali apropo intuicije, još je davno Albert Einstein rekao da intuicija je jedina istina, ali traje samo par sekundi. Ako se slaže sa logikom, poslušamo ćemo, ako se ne slaže, a uglavnom se ne slaže, nećemo. Znači, uglavnom se ne slaže. Jer mnogo puta, evo primjer koji ste, svi smo mi to doživjeli, neko vas pozove na neku proslavu negde, u neku rodbinu ili nemam pojma, i onda ne može naravno iz vašeg polja da stigne informacija, SMS, pa da kaže nemoj da ideš tamo, loše ćeš da se provedeš, nego imate osjećaj, ne ide mi se. Ali logički um kaže ne, kad svi idu, ideš i ti, zato što idu drugi, zato što tako treba i već ne znam šta. I mi zaboravimo, odemo, doživimo neke neprijatnosti, kažem, tačno sam znala da ne treba da idem. I to smo uradili 1000 puta. Yes. Mnogo puta mi kažu, a šta kaže, odem, osjetim da ne treba, odem pa se lepo provedem. E, zato što onog momenta kad si osjetio i shvatio da očekuješ nešto loše, ti si u pažnji. Pa ćeš na vreme odreagovati ako krene neka loša interakcija, neki ljudi koji će nešto i nesvesno ćeš koristiti upravo tu svoju intuiciju da te zaštite. Zato je kod žena čini mi se čak i izdrženije. Naravno, pa eto, zato što je žena žena i žena je majka. Zbog deteta mora da ima izdrženost. A nekada možemo to i svesno da radimo. I svesno, tako. Zašto da ne? Ok, moram da odem tamo i tamo, jel tako, pretpostavljam.
I sad nema izbegavanja, familija, obaveze, tako dalje. Osećam da nešto ne funkcioniše, naoružam se, to je već pitanje svesti. Srpljenjem svega, da. Svesnosti, je li tako? Aha, bit će nešto, ajmo sad, osmeh na lice, kako si rekla. Hoponopono. Hoponopono. Svima lepo, lepo i na kraju imamo u stvari svi benefit. Da, od toga, da, od tog svesnog. Upravljamo životom. Gala, kaži ti meni, sunce moje, kada pričamo o našoj psihologiji, o našem tom, jel, fragilnom delu naše ličnosti koja može biti vaka, može biti naka. Stalno smo u nekom... Pa jeste, stvarno, mislim da se čovjek najviše pati sam sa svojim emocijama i sa svojim očekivanjima nekako. To nam je najteže da ispratimo, jel tako? Kada pričamo o novogodišnjim rezolucijama, o tome šta se završava, šta se kod nas, jel, osim toga da smo nametnuli sebi neke stvari. Da li je zdravo i koliko je zdravo napraviti sebi spisak stvari koje bismo mogli o sebi da priuštimo sljedeće godine? To sam baš htjela se nadovežem, da to prosto nije koristan alat za sve. Znači, mi, postoji jedan model koji se zove PCM, čiji sam ja trener, koji govori o tome da smo mi svi 6 tipova ličnosti u jednom. Ali smo dominantno ono što smo u bazi, i sada ti si možda u bazi promoter i ti voliš akciju, ti voliš stvari da se dešavaju. Koje su to šest? Harmonizer, promoter, persister, rebel, imaginer. Čekaj, prevedi na srpski, znači harmoničar, ok, promoter, dobro, to znamo šta je, to su ove što vam uvaljuju flajere po Tinker. Da, kako? Tinker, ljudi koji... Dobro, ljudi koji razmišljaju, dalje. Tako je, persister, ljudi koji vrlo cene mišljenje, stavove, vrednosti. Aha, to je stabilnost. To je, tako je, ajde. Dobro. Oni se ne prevode. Ne, persistent je dosledan. Dosledan, tako dosledan. Je. Dosledan. Rebel je buntovnik. Tako i... je, imaginer. A, to je ovi što ima tako maštovit. Tako je, ja bih rekla da je tvoj Raša možda imaginer. Jeste, to su maštoviti ljudi. Eto, ja? Kako se to vezuje, crveni, narandžaci, žuti, tako zeleni, tako pavi, je, ljubiti. Imaju svoje boje. A, znači mi smo svi pomalo, samo tako smo je. Nešto bazno. Tako je, svi smo rođeni s tom bazom i iz te baze zapravo izgledamo, iz te baze govorimo, dobro. Iz te baze se ponašamo dominantno. I, na primjer, za tinkere je vrlo karakteristično da prave spiskove, dnevne ciljeve. Mislioci, okay, tako da. Je, vrlo vole logiku, organizaciju, taskove, to obožavaju. Ali za ljude kojima to nije dominantan tip, njima je to vrlo ograničavajuće. Njima je to, moram ovo da radim, zašto mi ovo neko radi? To smara najviše na svetu. Tako. To kad bi otišao na psihoterapiju, pa mi psihoterapeut kaže, ajde uzmite sad list karti pa zapišite. Ja mogu da ti kažem. Mislim, koga si ti našao ovde sad kao Dijanec prvi? Mislim, meni je više ova verbalna komunikacija važna nego sad da vi mi tu, mislim, to je to. Ali znači, vaš je posao u principu da nekako prokljuvite ko je kakav i s kim biste trebali kako da radite. Tako je, mislim, jedna prednost PCM-a je što zapravo njen osnivač dr. Tabi Kaler je, na primjer, neko koji je u NASA procjenjivao astronaute koji su, jel te, letali. A, pa ih je sparivao da od svakoga ima bazno po jedan, jel? Ne, nego je zapravo njih je, kad je radio testiranje, rekrutaciju, selekciju astronauta, on je to mogao u 10 minuta da proceni ko sa kim može, ko ne može, ko je, dok su ostali psihijatri i psiholozi koji su tada radili u NASA, to im je trebalo satima da oni rade različite dobro. Baterije testova. Tako da, ja negde procenjujem šta su moji klijenti i onda skladu s tim im dajem i određene zadatke koji su, da kažemo, prema tipu prijemčevi. Da. Nije svako za sve i nismo svi nešto, možemo staviti u copy-paste. Svi smo vrlo individualni, različiti i tako treba da se ponašamo i ne trebamo da, mislim da je to danas jedan onako, ajde kažemo, new age moment gde sad svašta nešto se propagira, hiperprodukcija je različitih i pravaca i tehnika i samo pomoći i pomoći drugima i onda se dešava se ljudi pogube, da nemaju pojma šta će, pa sve bine. Ja poznam jednu osobu koja je bila na svemu. Jeste, znam i ja, koliko hoće. Znači, ne postoji guru, šaman, life coach, psihoterapeut, psihoterapeutske analize na kojima nije bila. Da, pa dobro, to mislim... I dalje nije sastavljena. To je, mislim, ne bi sad ulazila, jer ne bih ulazila u analizu osobe, ali svakako da negde svest o tome da upravo to da slušamo sebe, intuicija dolazi iz kontakta sa sobom. Mm-hmm. Kada uspemo da uspostavimo kontakt sa sobom i to da obraćamo pažnju na male signale koje nam daje telo.
Kada osetimo to nešto u želucu, da se kao malo kovitla, znači taj neki glasić pokušava nešto da nam kaže. Ali ako naše srce jako lupa, to nije intuicija, to je strah. To je strah. Jeste. I mi treba da obraćamo samo pažnju na to šta nam telo govori i da u skladu sa tim nekako počnemo da... Reagujemo. Tako je. Tako da, ovo što si me pitala je nekako vrlo važno da ljudi znaju da nije sve za svakoga, nisu sve tehnike za svakoga, nisu svi pravci za svakoga, nisu taskovi, ciljevi za svakoga. Jasno. Nekome je sasvim super da pravi vision board, da pravi slikice, da manifestuje, da zamišlja i to je imaginarima vrlo blisko. Ali ovaj koji je samo u logici, u mislenim procesima, on ne može da dobaci do slike nikada. Tako je. Tako da je njemu lakše da napravi on sebi raspored šta će onda uradi u životu sljedeće godine. I to je potpuno legitimno, Absolutno. Da, sasvim je u redu. Apsolutno. Da, sasvim je u redu. Znači, suštinski mi zapravo ništa niti gubimo, niti dobijamo sa završetkom jedne, a početkom druge godine. Pa, ako mene pitaš, ne, ja volim da radim... Osim ovog 4. februara je tada, već krećemo mi iz žene u srednjim godinama, ozbiljno da menjamo svet, gotovi ste, dragi svete, pozdravi se. Okej. Nekako je, rekla bih, to dan, taj 1. januar je po meni, kao i svaki drugi dan, ono što mi volimo da radimo jeste da napravimo jednu rekapitulaciju prethodne godine, da vidimo šta smo uradili. Nikad to za, evo, 50 skoro godina nisam uradila u svom životu. Nikad. Taj tinker ti je mnogo visoko. Znači, nije ti blizak uopšte, tako da to u redu. Ma kak, ne pomoš što to. Ali, na primjer, to većina ljudi radi, da nekako ono, obraća pažnju na to šta je bilo ove godine i onda kao pravimo planove za sljedeću. Ma samo me zanima šta će bude sljedeće, odnosno šta će bude sutra. Da. U stvari, zanima me šta je sada. Mislim da ta vrsta preteranog analiziranja i vraćanja unazad u prošlost nas potpuno izdvaja, odnosno odvaja od onoga što je zapravo važno, to je ovaj trenutak sada u kome ovom energiju. Tako je. A mi sebi budemo vampiri. Zato mislim da su te novogodišnje rezolucije često čak i kontraproduktivne, da ti nešto kao želiš strasno, želiš i ako nisi uspeo da ostvariš u jednoj godini, onda si strašno depresivan i strašno si kao neuspešan u svojoj glavi. Ja mislim da to je ono čemu smo svi rekli i sve smo se složile, sve četiri, da je taj neki unutrašnji osjećaj, da li se ja dobro u tome osjećam ili ne, zapravo jedino važan, jel? A on dolazi iz toga da li smo realni u svojim željama. Tako je. Jer ja mogu da želim da budem manekinka. Neću biti nikad, ja sam 1,60 visoka. Znači mogu da želim koliko hoću. To su realne stvari. Znači ja mogu da izađem iz okvira realnog. Tako je. I ja ne mislim da je baš loše postaviti. Da se vratimo na, izvinjamo se, moram malo i suprotno mišljenje da dam, da se vratimo na ono kad ste pričali da su nekada naši bake, deke tačno znali kad se seje, kad se žnje. Znači oni su i tekako imali ritam, samo što su oni pratili ritam prirode. Tako je, znači, o tome praviti pričamo, neku rezoluciju koja nema veze sa mnom, da, slažem se da je pogrešno, ali zašto ne isplanirati svoje najbolje moguće potencijale. Apsolutno. Zašto ja... Slažem. Mi pričamo samo o rezolucijama tipa stavila sam na spisak ove godine ću da kupim novi auto. Mislim o takvim stvarima. Ljudi se najčešće kad su rezolucije u pitanju baziraju isključivo samo na materijalnom. Šta ću da ove godine doprinesem? Retko ko zapravo razmišlja o tome koliko ću sebe da opravim i koliko ću ja sebe da nadgradim i da budem bolji. Jer čini mi se, evo to mogu iz svog iskustva da kažem, da svaki put kada sam ja nešto novo naučila u životu, čak i u ovoj emisiji vrlo često, praktično svaki put kada radim ovu emisiju, ja sam sebe nadgradila i dobila sam nešto novo i to se i materializuje, jer novac jeste energija, materializowana energija. Često pričamo o novcu kao da je nešto pogrdno, kao da je nešto prljavo. Novac je materializowana energija. Ona može biti i crna i bela, da se razumemo. Znači svaki novac, prljav novac, ovaj novac koji je došao od droge, od krađe, od pljačke, od ne znam čega, je također materializowana energija, ali ona loša, je li tako? Ima lošu karmu. Tako je. Znači ja zaista mislim da onoliko koliko zaradim, toliko sam vibrirala i toliko sam radila na sebi. Svako od nas zarađuje onoliko koliko može. I onda si miran, osjetiš mir. Apsolutno, ja neću, ja mogu isto da živim i mislim da mi je izuzetno važno, evo, da naučim ljude koji ovo gledaju da ću isto kvalitetno da živim danas na parčetu ono hleba i paštete. Apsolutno.
I ono da odem u restoran i da platim večeru, ne znam koliko para. Isto ću dobro da živim, verujte mi, nekad mi je čak slađe da pojedem ono što kažu ovaj, po znacima navoda, sirotinski obrok. Ja zapravo tu sirotinsku hranu najviše volim, moram da vam kažem. Ali hoću da kažem, stvar je toga da li si dobro sa sobom ili nisi. Ja ne moram da živim u vili, ali moram da živim sa nekim koga volim. Ali to sam ja. Neko mora da živi u vili i nije mu važno s kim će da živi. Tako je. Ali, mislim, da, slažem se. Samo što bih htjela se nadovežem na to da vrlo, kada pričamo o tim rezolucijama, ciljevima, zapravo naša energija ide tamo da usmerimo pažnju. Tako da je ljudima većinski potrebno da sebe nekako struktuiraju kako bi usmerili pažnju na ono što žele da ostvare. Jer ako smo rastrenuti, ako su naši misaoni procesi potpuno nekako neusmereni, onda se dešava to da se mi rasplinjavamo energiju i na ljude, i na poslove, i na dešavanja. Jasno. I da ne idemo ka našem cilju. To je ono što smo želeli da postignemo. Tako da, s jedne strane je to dobro, ali ne treba ništa shvatati kao striktno, kao zdravo za gotovo. Mislim da je ključno šta ljudi treba da razvijaju jeste fleksibilnost. Da budemo fleksibilni, jer kad smo fleksibilni, onda razvijemo i samu toleranciju na frustraciju i na promene. Dobre. I onda kad nam dolaze promene, neki ljudi vole promene. I vole da im se stvari događaju. U meni, ja najviše na sve. Naravno. Ja bih sela u auto da mi dupe vidi puta. Mislim, uopšte nemam taj prosad kao moram da se pakujem. Spakujem se za 12 sekundi. Tako je. Ali ono što smo pričali na početku, postoje ljudima kojima je zaista promjena nešto, bilo kakva promjena, je nešto vrlo strašno. Aha, da. Frustracija. Tako je. I onda treba postepeno prosto širiti svoj kapacitet i stavljati želje koje želimo, ali ono što je rekla Jelena, u realnim okvirima, koliko mi možemo da akcije preduzmemo da dođemo do toga nečega. Jer ne postoji, znači to mi je ono omraženija stvar, manifestujem. Dobro, i šta si uradila po pitanju te manifestacije? Znači, svi danas veliš. Manifestuju, svi danas nešto prave. Jao, taj izmišljeni novi rečnik, ono, raznoraznih nekih, hello. Ali je zapravo ključna akcija koju ćemo da uradimo, napravimo da bismo došli do te naše manifestacije. Da manifestujte, idemo na reklame da vidimo od čega se živi, pa se vraćamo s tebi. Spomenula si ti gala manifestaciju, ima nešto Jelena da kaže na tu temu. Kaži šta, ako stvarno umemo da manifestujemo? Pa drugačije, malo je, meni je jako žao što je dosta od tih termina, pošto evo... Zloupotrebljeno. Zloupotrebljeno je, da. I... nekada ljudi kažu da rade nešto, zapravo to i ne rade. Tako da postoje u tim drevnim znanjima kojima se mi i tekako vraćamo u ovom narednom periodu. Mi ništa nam drugo ne preostaje. Da. Okay. Za sad imamo možda samo izraz. Aha. Ali vremenom će ljudi koji hoće time da se bave tragati, pa će doći do pravog značenja tog izraza. Znači, generalno mislim da mi imamo malo problem sa pojmovima u ovom trenutku, da tu treba da se poradi, da svako treba da posluša svoju intuiciju, šta je za njega najbolje. Ako nekom odgovara da napravi plan, neka ga napravi, ako uz to može da pokrene energije, neka ih pokrene, mislim na feng shui, ako može svoju vibraciju da, opet sad pričamo o vibraciji, je li tako, da izmeri, da vidi gde je, da dijagnostikuje, je li tako, kako se osjeća, zašto da ne? Gde mu fali, tako je. Zašto da ne? Koristimo sve što nam je pri ruci, ali opet skrećem pažnju. Ja mislim da tu ljudi moraju biti vrlo oprezni. Vrlo oprezni. Jer sve što se preraste u neku obsesivnost, to je, mislim, sektašenje, to je kult, to je nešto što nije zdravo za čoveka. I kada neko kaže mora, ne mora ništa. Da. Šta moram po feng shui-u? Ja kažem, ne morate ništa. Trebalo bi. Trebali biste u vašem slučaju to i to. Znači, postoje neka pravila, ali da li će ih neko upotrebiti, to je opet njegov izbor. Tako vraćamo se na to da je sve izbor. Jasno. Goco, šta si htjela da... Pažnja. Pažnja, ono što je ona rekla, to je nešto što je posljednje vreme nam se otima svakosekundno. Svake nanosekunde. A pa dobro, od pojave telefona i to da nam je telefon produžena ruka. Pazi, ta pažnja, rekla je, naravno, znamo da je tamo da je pažnja, tu je energija svakako. Gde nam, na čemu nam je pažnja stalno? Mi smo učeni od deteta pa na ovamo da brinemo o tome šta je bilo, šta će biti, da li ćeš završiti školu, jel vidiš kako si bio, znači i tamo si i ovamo, i prošlost i budućnost što ne postoji. Pored toga, pažnju nam oduzimaju razne informacije koje nam uopšte nisu potrebne u životu.
Jer ovo je era informacija. Vi ne možete pobeći od toga. Znači, nama se otima pažnja jer je izuzetno vredna za otimače upravo te energetske vampire, da tako kažem. A samim tim se im monetizuje, je li tako? I onda ti kažu mi, kada ja tako pričam ljudima, kažu bo, ja ne gledam televizor, ja ne čitam novine. Ja ne džaba, čitam novine. Gledaju drugi. Drugi gledaju i plaše se. Pa je bilo ovde, pa je rat tamo, pa je ovamo zemljotres, pa je ovo. I njihove vibra, njihova frekvencija, njihovog straha je tu. Znači, svejedno. E sad, kad je, to nas uopšte ne treba da zanima, kad je sad naše biopolje snažno, gusto, jako, kada? Onda kad smo zadovoljni, kad smo nešto uradili dobro, kad smo bukvalno srećni što smo pomogli sebi, drugima, onda nas to ne dotiče ili ne toliko. Ali kad je sad naše biopolje slabašno, tanano, prozračno, to mi je ona situacija, legnete uveče jedni, sutra dan se drugačije i probudite. Ustaneš ujutru mrtav, ljud, ko te je pitao, znači bolje da te ne pita ništa, ništa mi nije dobro. Šta se desilo preko noći, spavali smo, ništa nismo radili. Da, ali smo legli, obradili informaciju. Jeste, i legli smo bez energije. Mm-hmm. Što znači uveče, evo još jedan, znači uveče sedi, opusti se, smiri se, popi čaj, druži se sa kućnim ljubimcima, s ljudima koje voliš. Gledaj u neko određeno normalno vreme da legneš, a ne u pet ujutru. Da. Jer to je opet ritam neki prirodni. Da. Mi bismo trebali da legnemo sa kokoškama i sa kokoškama da ustanemo. To ne radimo od momenta kad je prva sijalica zasijala, kad smo mogli da osvetlimo svoj zatvoreni prostor, jeli? Pa dobro, ali onda bismo zimi baš dugo spavali. Jeste, ali znate kako na selu, preko leta se radi, radi, radi. Jeste, zimi se pije rakija i jede se pršut, pa normalno. Kako? Tako je. Pažnja. Pažnja je vrlo bitna. Da. Krenite pažnju na sebi. Da. Na što da fokusiramo pažnju sada, gala Jelena, na kraju godine? Šta je to važno da kod sebe stavimo u što bi rekli u spotlight? Ja bih rekla da je to zahvalnost koju treba da imamo. Bravo. Svi svakoga dana, za svaki dan koji imamo sada i pred sobom, da smo živi, zdravi, da imamo bližnje, da imamo kuću, da imamo najosnovnije stvari na koje tako lako zaboravljamo i tako ih podrazumevamo. I kad prestanemo stvari da podrazumevamo ili ljude i odnose da podrazumevamo, već bivamo zahvalni na njima, dobro, zapravo živimo jedan potpuno drugačiji, kvalitetniji, ispunjeniji život. Tako je. Bravo. Djeco. Ja bih se obratila liderima, recimo. Mislim, aha, da to nije loše, jer ako hoćemo... Lideri, misliš na politiku ili misliš na nas koji smo lideri? Na nas. Mislim, generalno na ljude koji osjećaju... Na ljude koji osjećaju... imaju tu lidersku sposobnost, da. Okay. Mislim da je ovo jako, ne samo na svim ljudima bih to preporučila, da ne uzimaju olako ovu prekretnicu koja se dešava, mm-hmm, jer ako neko i želi da oblikuje ovu stvarnost... Da, mogu ja oblikovati drugi, ali mogu i ja. Tako je. Tako da ne je. Zaborave na to da svako od nas ima pravo da pokaže šta želi, da utiče na ovaj ili onaj način, zavisi ko šta želi i na osnovu toga da odabere ono u čemu je on najbolji. Tu će imati najbolji uspeh. Znači, ne postavljati sebi nešto, ja to moram, dobro, zato što je to trend trenutno, jasno, nego dobro, duboko videti šta u skladu sa vremenom koje dolazi, a dolazi izuzetno visoka tehnologija, dolazi spiritualnost, mediji, veštačka inteligencija, virtualna realnost, blockchainovi, znači mi se suočavamo vrlo brzo. U toku mi se suočavamo sa dehumanizacijom čovečanstva. Ne. Ja imam takav utisak. Da. Imaćemo dva tasa. Dva polariteta. Polariteta, a sa druge strane je tu duhovnost, well-being, jel tako, blagostanje. Znači, to će se nadopunjavati, ali mi kao ljudi u ovom trenutku direktno možemo da utičemo da li će ta tehnologija biti humana. Da. Naprimer. Ja ne mislim da tehnologija, osim ako je u medicini, može biti humana. Mislim da tehnika kao takva, da je to potpuno, da tu ne postoji ništa što je, kako bih rekla, Božije. Ja mislim, verujem u Boga i mislim da je ta vera u Boga, kad kažem verovanje u Boga, ne mislim na taj desničarski pristup veri, mislim na verovanje u
kako bi rekla, u dobro, u ljubav, u nešto pozitivno, to je vera u Boga. Mislim da je nas pre svega tehnologija potpuno dehumanizovala. Mi smo postali kako bih rekla, rezistentni na tuđu patnju. Mi smo postali ljudi koji gledaju telefon, ne gledaju se više u oči, čak nikad razgovaraju. Mi smo postali osobe koje kada idu ulicom ne gledaju u druge ljude, ne klimamo glavom, ne prepoznajemo. Mi ne vidimo jer kažu da čovek postoji onoliko koliko odraza sebe vidi u tuđim očima. Mi više ne postojimo zato što ne gledamo sebe u tuđim očima jer gledamo samo u telefon. I to je ono na što bih ja htela da skrenem pažnju ljudima. Spustite telefon, znam da vam je dosadno. Kad stanete u red pa čekate ispred banke, pogledajte samo da svaki čovek drži telefon u ruci. Niko ne gleda u nekoga iza sebe. Možda iza vas stoji čovek ili žena vašeg života, da vi to uopšte ne znate, zato što buljite u to šta sam ja rekla u ovoj sada emisiji. To je realnost. Znači, ostavite telefon, zaboravite da ga imate ponekada. I pokušajte da slušate ljude, da ih osluškujete. Ja to radim i ume da bude mnogo zabavnije nego buljiti u tehnologiju. Hvala vam puno što ste bili danas sa mnom. Hvala vama koji ste gledali ovu emisiju. Sada, kad se završi emisija, ostanite na Kajden televiziji jer će me ubiti ako to ne kažem. Ali ako nemate želju da ostanete, isključite televizor, izađite napolje. Da li orilo, grmilo, padala kiša, izađite, prošetite, gledajte ljude oko sebe, gledajte prirodu. Pokisnite, malo se smrznite, nije loše da se guza smrzne i to je u redu. Devojke, hvala vam, bile ste sjajne. Vidimo se, nadam se, opet. Moramo zvati ove tri lepe žene ponovo. Ljubim vas, vidimo se sutra u istom terminu. Odbrojavamo do nove godine i do novogodišnjeg fantastičnog programa. Ćao, nema više!